Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, otvaram 29. sednicu Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku. Konstatujem da sednici prisustvuje 11 od 17 članova odbora i da u skladu sa članom 80 poslovnika Narodne skupštine postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Pozdravljam sve prisutne sednici, prisustvuje iz Ministarstva finansija Marija Filipović, viši savjetnik u sektoru budžeta, Dušanka Demi, samostalni savjetnik u sektoru budžeta, iz Ministarstva privrede Milan Ljušić, državni sekretar u Ministarstvu privrede, iz Ministarstva rudarstva i energetike Maja Matija Ristić, sekretar ministarstva, iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija Jasna Dobrosavljević, sekretar ministarstva, Jelena Milenković-Olić, pomoćnik ministru sektoru za turizam, Jovan Stojić, pomoćnik ministru sektoru za normativne upravne poslove evropskih integracija, Tanja Krasojević, rukovodilac grupe. Iz Privredne komore prisustuju Aleksandar Gruj, samostalni savjetnik u komori, i Bojana Todorović, samostalni savjetnik. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Dnevni red je predložen u sazivu. Da li neko želi reč u vezi sa predloženim dnevnim redom, odnosno da li neko želi da predloži izmene i dopune dnevnog reda? Ukoliko ne, stavljam predloženi dnevni red na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 od 11 članova odbora, pa konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio sledeći dnevni red. Razmatranje predloga zakona o budžetu Republike Srbije za 2022. godinu, razdeo 21 Ministarstvo privrede, razdeo 28 Ministarstvo rudarstva i energetike i razdeo 32 Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije u načelu, koje je podnela vlada 4. novembra 2021. godine. Pre nego što pređemo na rad prema utvrđenom dnevnom redu, obaveštavam vas da će se drugo javno slušanje Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku na temu predstavljanje nacrta strategije trgovine Republike Srbije do 2025. godine održati u ponedeljak 6. decembra 2021. godine sa početkom u 10 sati u zgradi Narodne skupštine u Maloj sali ulice Kralja Milana 14. Prelazimo na rad prema utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka, predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2022. godinu, razdeo 21. Ministarstvo privrede, razdeo 28. Ministarstvo rudarstva i energetike, razdeo 32. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Podsećam vas da odbor razmatra predloge zakona o budžetu Republike Srbije za 2022. godinu u skladu sa svojim delokrugom i na osnovu člana 173. stav 1. poslovnika Narodne skupštine podnosi izveštaj Odboru za finansiranje, republički budžet i kontrolu trošenja ovih sredstava. Edu, molim gospođu Mariju Filipović, rukovodilac u sektoru, jel sam lepo, niste rukovodilac, viši savjetnik u sektoru budžeta, Ministarstvo financija da ukratko obrazloži izmene zakona. U redu, u redu, izvolite. Sve u redu, dobro. Dobar dan svima. Evo, ukratko ću reći ova tri ministarstva i uopšte o budžetu predviđenom za 2022. godinu. Znači, predlogom zakona o budžetu Republike Srbije za 2022. godinu su predviđeni ukupni prihodi i primanja u iznosu od 1516,9 milijardi dinara, što predstavlja povećanje od 1,9% u odnosu na rebalans budžeta iz oktobra meseca 2021. godine, dok su ukupni rashodi i izdaci 1717,05 milijardi dinara, što predstavlja smanjenje u odnosu na 4,23% predviđeno rebalansom budžeta iz 2021. godine. Što se tiče ministarstva privrede, ukupan budžet iznosi 36,491 milijardi dinara i najviše sredstava od ovog iznosa opredeljeno je za prevenciju ublažavanja posledica nastalih usled bolesti COVID-19, ulaganje od posebnog značaja, osnivački ulog Republike Srbije u privrednim društvima i podršku razvoja preduzetništva, a o tome će više reći predstavnici Ministarstva privrede. Što se tiče Ministarstva rudarstva i energetike, budžet je 19,153 milijardi dinara. Najviše sredstava, kao i do sada, opredeljeno je za subvencije za javno preduzeće za podzemnu eksploataciju uglja Resavica, energetski ugroženog kupca,
finansiranje obaveznih rezervi nafte i derivata nafte, zatim izgradnju gasnog interkonektora Srbija-Bugarska i za energetsku efikasnost, s obzirom da je rebalans u budžetu iz 2021. godine formirana uprava za finansiranje i unapređenje energetske efikasnosti, za koje je sada ovim budžetom opredeljeno oko 2 milijarde dinara. I što se tiče budžeta, i naravno o tome će više predstavnici ministarstva reći, a što se tiče budžeta Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, iznosi 6,2 milijardi dinara, od čega je najviše sredstava opredeljeno u ukupnom iznosu 1,613 milijardi za izgradnju širokopojasne komunikacione infrastrukture u ruralnim predelima Republike Srbije, što ujedno predstavlja i novinu odnosu na prethodni budžet iz ove godine, a kao i do sada tu su sredstva opredeljena za vaučere za podsticaj domaćem turizmu i za podršku radu TOS-u, ali će o tome više predstavnici ovog ministarstva reći detaljnije. Hvala. Zahvaljujem. Iz Ministarstva privrede prisutan je gospodin Milan Jušić, državni sekretar. Izvolite, gospodine Jušiću. Poštovani predsedniče, članovi odbora, danas je pred vama predlog budžeta za Ministarstvo privrede za 2022. godinu. Što se tiče budžeta za 2022. godinu kod Ministarstva privrede, na našem razdelu je 35,9 milijardi dinara. I dalje mislimo da je naš budžet izrazito razvojni, s obzirom da 85% sredstava je usmjereno ka kreditnoj, odnosno podršci privredi. Što se tiče podrške privredi, u budžetu za 2022. godinu izdvojeno ukupno 30,4 milijarde. Od tih 30,4 milijarde struktura je sledeća. Odvojeno je za direktne investicije i ulaganje od posebnog značaja 20 milijardi. Za podršku razvoju preduzetništva kroz sve naše uredbe koje idu za privredu 2,54 milijarde dinara. Za narednu godinu, što se tiče sredstava za likvidnost u privredi, odvojeno je 6 milijardi. Mi smo o tome već pričali i ove godine, tako da nam je ostalo još 6 milijardi za likvidnost za narednu godinu. Naš sektor za infrastrukturu je obezbedio za projekte i mere regionalnog razvoja 1,1 otprilike milijardu dinara, 1,89 milijuna, i za postupak privatizacije ove godine je za pomoć firmama opredeljeno 750 miliona dinara. U ovoj godini smo, što se tiče sektora za kvalitet i bezbednost proizvoda, za ispunjenje obaveza tehničkih zahteva za proizvode i usluge opredelili 50 miliona dinara kao nova mera podsticaja koju ćemo, nadam se, od naredne godine da uvedemo kao praksu za i ostale budžete. Ostatak sredstava je opredeljen za tekuće poslovanje ministarstva, kao i za finansiranje agencija koje se nalaze pod Ministarstvom privrede. To je ukratko gde su opredeljena sva sredstva Ministarstva privrede. Kažem, izrazito je razvojni, 85% sredstava je usmjereno ka podršci privredi, gde sam i naveo ovih 30,4 milijarde gde i to. Eto, zahvaljujem se. Zahvaljujem. Iz Ministarstva rudarstva i energetike prisutna je gospođa Maja Matija Ristić, sekretar ministarstva. Gospođo, da li želite reći? Morat ćete... Pa ne... Evo, izvolite. Izvinjavam se, poštovani predsedniče, poštovani članovi odbora, narodni poslanici, poštovani predsednici nadležnih resornih ministarstava, kao što je Marija već ukazala, na razdelu 28 je 19 milijardi dinara opredeljeno za Ministarstvo rudarstva i energetike. Od toga ide za Upravu za rezervu energenata 5 milijardi 39 miliona i to su svakogodišnje obavezne rezerve nafte, derivata nafte i prirodnog gasa, što obezbeđuje energetsku stabilnost i energetsku bezbednost u slučaju bilo kakve energetske krize. Sa druge strane, 1
milijardu i 225 miliona dinara je opredeljeno u okviru ove uprave za izgradnju rezervoara skladišta derivata nafte, nafte u Smederevu. Drugi organ u sastavu koji je osnovan zakonom, pa ove onda i rebalansom su prebačene pare, to je Uprava za finansiranje i podsticanje energetske efikasnosti. Tu je opredeljeno oko 2 milijarde dinara za ovu poznatu meru obezbeđenje fotovoltaika, solarnih panela za toplu vodu, zamjena prozora i vrata. To je mera koja je prvi put uvedena ove godine, jako je dobra, popularna, od građana jako dobro prihvaćena. Lokalne samouprave će imati verovatno sledeće godine malo problema oko učešća u delu učešća finansiranja ovih projekata, ali se u ministarstvu razmatra možda i veće učešće u budžetu od strane budžeta kako bi se ova mera podržala. Mi smo imali malo veće ambicije, to znaju kolege iz financija, mi smo nešto želili 14 milijardi za ovu meru za sledeću godinu, budžet je sada 2 milijarde, pa ćemo vidjeti toku godine kako se bude mera realizovala, tako će se možda i ispuniti naše želje i ambicije. Što se tiče subvencija, jako važna mera je subvencija za energetskog ugroženog kupca. Do sada to treba da doprinese, kao što znate, smanjenju energetskog siromaštva. Postoji određena kategorija ljudi koji ne može da plati svoje račune ili nema pristup toplotnoj energiji ili gasu i tako. Tu država ovu merom subvencioniše već nekih poslednjih 7 ili 8 godina, ali ova mera se sada proširuje i na oblast gasa i na oblast toplotne energije, tako da tu su obezbeđena sredstva 1 milijardu i 300 miliona dinara. Nama treba za ovu meru još 2 milijarde 300 miliona dinara, ali smo sa financijama takođe razgovarali kako budu stizali računi i prenos tih sredstava, tako će se otvarati mogućnost možda kroz bilansni prostor da se podrži u punom obimu i za gas i za toplotnu energiju. Važan projekat je izgradnja gasnog interkonektora Srbija-Bugarska. Tu je obezbeđeno 4 milijarde 381 milion dinara iz različitih izvora, imamo to iz budžeta, imamo iz IPA projekata, imamo iz kredita. Taj projekat je jako važan i za gasnu diversifikaciju i generalno važan je u smislu novih strateških dokumenta koje ovo ministarstvo ove godine radi i sa kojim će biti upoznat sigurno odbor i sledeće godine. To su dva dokumenta koje najavljujem, to je strategija razvoja energetike do 2040. godine sa projekcijama do 2050. i kako smo potpisnici Pariskog sporazuma, zelene agende koje treba da obezbedi nekih 9 milijardi za projekte u oblasti obnovljivih izvora, energetske efikasnosti za Zapadni Balkan, ukupno 9 milijardi evra, da ne bude da je samo Srbiji to opredeljeno, i naravno Evropski zeleni dogovor. Mi moramo da smanjimo emisije štetnih gasova za određene procente koje su navedene u tim dokumentima. Moramo da razmišljamo u pravcu zelene energetske tranzicije, zamjenskih kapaciteta, polakog napuštanja proizvodnje električne energije iz lignita, odnosno iz uglja, povećanje obnovljivih izvora energije i predsedniče, nemojte tako će da bude. Tako da do 2030. godine treba da se usvoji ovaj dokument, integrisani nacionalni plan. To su još dva dokumenta koja najavljuju da će biti potrebne velike, velike investicije u narednom desetogodišnjem periodu. Eto, nadam se da sam vam dovoljno objasnila. Ako imate pitanja, tu sam. Hvala lepo. Zahvaljujem. Slažem se svakako da trebamo da radimo da naši izvori energije budu iz obnovljivi, da budu što je god moguće više obnovljivi. Za početak, da povećamo procenat energije dobijene iz obnovljivih izvora, onda ćemo kasnije korak po korak da razmišljamo o drugom pravcu. Da li neko od predstavnika Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije želi reći? Samo trenutak.
Jasna Dobrisavić, je li tako, sekretar ministarstva, izvolite. Dobar dan svima. Ovaj budžet naš za narednu godinu iznosi, da kažem, ukupno 6,2 milijardi dinara. 6,2 milijardi dinara posmatrajući sve izvore finansiranja, ali gledajući na primjer izvor 1 iz budžeta, sredstva iz budžeta, on je 4,2 milijarde, što nam je mnogo manje u odnosu na 2021. godinu gledajući zadnji rebalans, da nam je izvor 0,1 bio 13 milijardi dinara. Tako da nam je procentualno umanjenje budžeta za narednu godinu oko 67%. Razlog zašto nam je budžet manji za narednu godinu, ono su posmatrajući izvor 0,1 sad, je zato što smo toku ove godine imali izdvajanja za pomoći zbog COVID-a u gostiteljsko-turističkoj privredi, negde oko 5,6 milijardi izdvojeno za te namene, zatim imamo završetak jednog kapitalnog projekta u ovoj godini, koji je vuko 2 milijarde dinara za ovu godinu, koga nemamo u narednoj godini, i imali smo veće izdvajanja za projekat učešće Srbije na Expo Dubaju. To projekat koji je trenutno traje tamo 6 meseci, je ta izložba na snazi za koju nismo u narednoj godini izdvojili sredstva. Iz tog razloga nam je budžet manji u narednoj 2022. godini. Ono što je novina, to je da za narednu godinu imamo izvor 11 u iznosu od 1,022 milijardi dinara. Radi se o jednom kreditu sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj za razvoj infrastrukture u ruralnim predelima. Taj ugovor je ratifikovan u Narodnoj skupštini u martu ove godine i kreće se sa njegovom realizacijom čak i u ovoj godini. Će biti nekih izdvajanja za to i nastavlja se i u naredne godini. Što se tiče samog budžeta, ja bih da zahvalim Ministarstvu financija i ljudima na čelu sa Sašom Stepanovićem. Stvarno smo izlazili maksimalno susret. Mi smo imali još neke planove, ali to će sačekati neka druga vremena. Morali smo da se držimo limita koji smo dobili od strane njih. Ono što treba da se posmatra, to je da nam je limit, ako gledamo izvor 0,1, 4,2 milijarde, ali od tih 4,2 milijarde nama je skoro 1 milijarda, nije skoro, neko je 1 milijarda 0,8 odvojeno za plate, rashode na ime ličnih primanja zaposleni, tako da nam je realni limit koji ostaje za raspoređivanje za neke projekte i namene 3,1 milijarde dinara. Od tih sredstava najveći deo, da kažem, ide na izdvajanje za potrebe turizma, tipa voucheri koji svake godine izdvajamo, tačnije od 2015. godine, gde smo izdvojili 500 miliona i za narednu godinu, ili ti 100.000 vouchera, komada vouchera, izdvajanje za tekuće poslovanje turističke organizacije Srbije, 400 miliona, izdvajanje za infrastrukturne projekte po konkursu u ovoj oblasti turizma, 600 miliona, i to je to što bih za sad rekla. Ako ima neke pitanja, pojedinačno mogu da obrazlažem. Eto, hvala svima. Zahvaljujem predstavnicima Ministarstva trgovine i turizma i na pohvalama pre Ministarstva finansija. Oni naplaćaju porez, njih građani mrze, vi trošite pare, vas vole. Solidarnost između ministarstva. Da li neko od predstavnika Privredne komore želi reći? Ne. U redu. U redu. Sad otvaram diskusiju. Da li neko od članova odbora želi reći? Kolega Dragomir Karić, izvolite. Hvala, gospodine predsedniče. Poštovane koleginice, kolege, poštovani predstavnici ministarstava, hvala vam na ovako iscrpnim izveštajima. Daj Bože da se sve to ostvari.
a i ono što se ne ostvari, sve je pred nama, ostvarit će neko drugi ako mi to ne uspemo. Juče sam proveo ceo dan obilazeći Sopot, opštinu Sopot, Kosma i tako dalje. Znači, mislim da će to biti drugi Zlatibor. To se toliko gradi da je to neverovatno. I normalno mene je obradovalo kada sam vidio da praktično nijedne zgrade, kuće nema bez panela, solarnih panela. Znači, primilo se to u narod i to ide. Ne znam kako ide na drugim mestima, ali to juče sam hteo to da pogledam i da vidim. I sada me interesuje ovo, da se opet ne desi možda, kada je u pitanju subvencija za zdravu energiju, da se ne desi opet da ljudi ulažu pare, a onda sutradan ne stižu na red da dobiju sredstva subvenciona, zato što jednostavno nema dovoljno sredstava. Volio bih da čujem to pitanje, odgovor na moje pitanje, da li je neko prognozirao ili uspeo da na neki način izračuna koliko bi to bilo plaćanje subvencijono za koliki broj panela, ako se to tako radi, ili za koju moćnost, da kažem, za koliko megavata, recimo to. Interesuje me još jedna stvar. Obišao sam nekoliko imanja koja gaje borovnice, maline, kupine, jabuke, i sad ćete se iznenaditi, možda i nećete, otkud ja znam. Ja uvek mislim da ja nešto novo otkrivam. Za mene je bar novo. I normalno oni svi imaju mreže, sve je to urađeno vrhunski, ali iznad tih mreža se podižu stubovi i tu će biti solarni paneli. Iznad tih borovnica, recimo na jednom imanju 5 hektara, da li ćete biti u stanju da subvencionišete to? Znači, čovek ima ceo program, pričao sam s njim iz Kalifornije, znači ima i borovnicu, plus gore paneli, sunce ga, Bogu hvala, drži 311 dana u godini, tako Orašac. Tako da bi voleo da nekako na neki način, to je proplanak jedan koji praktično sve se vidi odatle, sunce kruži čitao vreme, znači voleo bi da znam, da dam odgovor tim ljudima sa kojima razgovaram, kakve su to mogućnosti, da li su ograničene te subvencije po jednom ili čoveku domaćinstvu, ili po jednom gazdinstvu, ili po jednom individualnom preduzeću, i uopšte, znači to nisu profesionalci, to nije nikakav, da kažem, solarni park, to je jednostavno čovek, individualac, koji gaji maline, kupine i tako dalje, borovnice nije bitno, i normalno koristi blagodeti novih tehnologija da i to ostvari. Pa u sklopu vašeg zalaganja da treba da imamo te alternativne energije koje u potpunosti podržavam, znajući da Srbija nema ni more, ni naftu, ni gas, a taj ugalj konačno, ako Bog da, da prestanemo da kopamo, da ne uništavamo naše oranice, imamo vodu i tako dalje, i normalno imamo sunce. Eto, to bi bilo moje pitanje, ako možete nešto sada, hvala vam, ako ne možete, može, bit ću zadovoljni pismenim odgovorom. Zahvaljujem se. Reč ima gospođa Maja Matija Ristić. Sam da vidim, sad imam dve identifikacije. Koga da... Ova je pogrešna. Evo ga sad. Hvala vam na pitanju. Ovo što ste govorili, to se zovu agropaneli, agrosolarni paneli. To je budućnost, a to je da ne zauzimamo korisne površine zemljišta sa jedne strane, a da sa druge strane podržavamo i poljoprivredu, i da imamo na taj način smanjenje računa za proizvodnju. Sad u ovim merama koje je prvi put ove godine su uvedene, su samo uključene domaćinstva.
sistem i obuhvat i mere se već rade kroz ova dva strateška dokumenta i zato sam želela da vas upoznam da se rade ozbiljni i površine i površine krovova na zgradama javne vlasti. Sve se to proračunava kroz jedan poseban program i to treba... Samo vlasti? I zgrade vlasti i domaćinstava i sve to, nego gledamo ove zgrade vlasti u smislu investiranja od strane države. Ovaj deo su subvencije. Subvencije lokalnim nivoima vlasti odnose se na domaćinstva za sada. Postoji veliko interesovanje, znate dobro da je 50% učestvuju građani, 25% lokalna samouprava, 25% republički budžet. Republički budžet će od zavisnosti od mogućnosti ove opština ići možda i u nekoj drugoj srazmeri, ali to je svakako nešto što je budućnost te energetske tranzicije. I uzeli smo u obzir baš tu temu koju ste pomenuli, to su ti agrosolari. Ispod rastu biljke, odnosno poljoprivredna proizvodnja, s druge strane smanjuju se troškovi proizvodnje, jer se smanjuju troškovi računa. Razgovarali smo sa nekim privrednicima koji se bave poljoprivrednom, kojima nije šteta čak ni po 10, 20, 30 hektara, da samo bez poljoprivredne proizvodnje zauzmu za solarne panele, zato što imaju velike troškove plaćanja električne energije i njima se to u smislu njihovom turnoveru isplati da ulože u svoj biznis. Što se tiče ove mere, rekla sam za sada je to ove mere koje se odnose samo na domaćinstva, odnosi se i na zamenu stolarije, na izolaciju, taj fotovoltaik je proizvodnja praktične električne energije, postoje posebni solarni paneli koji se koriste samo za toplu vodu i to je takođe mera. Tako da, evo, nadamo se, idemo u tom pravcu i to će biti takođe sa godinama kako bude rasli ti instalisane kapaciteti, bit će sve više u energetskom miksu, baš ta obnovljiva energija. Međutim, ono što je najvažnije, što je važno za Republiku Srbiju, to je energetska bezbednost i energetska sigurnost. Mi ćemo imati jako puno izazova u tim novim politikama i zelenim agendama. A što se tiče proračuna i sve to, ja ću zamoliti mog kolegu državnog sekretara i pomoćnika da vam daju pisani odgovor na koji način, koji su kapaciteti, da li je to od 5 do 50 kilovata po krovu, da dobijete tačne proračune kako se išlo kada se planirala ova mera. Hvala vam na odgovoru. Sad ide jedno pitanje isto. Ta individualna preduzeća, rekli ste javna preduzeća, državna, ako čovek ima, to su etnosela, govorimo o etnoselima, i njih sam obišao jedno stotinak u Srbiji. To radim ovih dana sa velikim zadovoljstvom. Svi hoće najjeftinu energiju, upravo zbog toga grejanje bazena, grejanje ovih gde gaje voće, povrće, nemoj seti se, plastenika, da, i normalno skupa je struja, jel? I svi bi hteli to na taj način. Da li vi imate u vidu u budžetu i to, isto njih, ili samo imate individualnu kuću, ili imate individualno malo preduzeće, koje ima 3-4 kuće koje su mu u stvari, da kažem, depadansi ili hoteli? To mi je jedno pitanje. I drugo je pitanje, da li uopšte u strategiji razvoja toga imate kada bi moglo da bude ovo što sam postavio prvo pitanje, paneli nad agropaneli na tim površinama koje sam već pomenuo, jagode, kupine, nije bitno, borovnici i tako dalje. Eto, to je moje pitanje i normalno, ako vam bude nešto trebalo, ja dosta radim na tom istraživanju i toga mogu da pomognem. Da znate otprilike šta se sve radi. Ja sam sam iznenađen koliko se toga radi. I zato sam srećan i zadovoljan. Ispred svake kuće skoro stoji dobar strani auto, odlični traktori, odlične mašine poljoprivredne. Znači, naši ljudi su stvarno uzeli stvar u svoje ruke. I zato imamo i perspektivu. Hvala vam.
Zahvaljujem. Kolegi Karić otvorio neke zanimljive teme. Ja bih pre svega hteo da istaknem kada je u pitanju, pošto smo se dotakli toga, to subvencionisanja oko povećanja energetske efikasnosti i korišćenja obnovljivih izvora. Prvo moram da kažem da smo mi u toku ove godine usvojili tri jako važna zakona. Po meni čak, ja ne znam da li postoje negde slično iskustvo, ovaj, u regionu sigurno ne, kada su ti zakoni u pitanju, i mislim da je stalna i strategija ministarstva potpuno ispravna, koja ide korak po korak. Znači, mi možemo da finansiramo onoliko koliko imamo par, ne možemo više. I to je to. Ja bih volio da nas za neku od sledećih sedmica pripremite podatke koliko troši privreda, koliko troši stanovništvo. U nominalnom i procentnom iznosu, i to bi posebno bi volio da vidimo 2010. godine. Sigurno sam da imate te podatke do danas. Možemo jako dobro da ih koristimo. Hoćete izvore energente, koliko je na drva, koliko je na pela, može i tako, može i tako. Može i to da imamo kompletniju sliku, a ovo posebno, jer tu pratimo i mi kao odbor za privredu, pratimo i privredne aktivnosti kroz potrošnje električne energije. Imamo određene statističke podatke. Ja se tu potpuno slažem sa tom i strategijom oko vezana za tih subvencija. Kada su u pitanju lokalne samouprave i kolika je njihova moć, mislim da tu morate jednu zbiljniju saradnju da napravite i sa ministarstvom finansija i sa ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Dolazim iz Braničevskog upravnog okruga, gde se tačno vidi kolika razlika može da bude u budžetima između lokalnih samouprava. Čim imam recimo grad Požarevac, ima budžet koji je blizu 60, možda i 70 miliona evra. I imate jednu opštinu Golubac koja ima 2 ili 3 miliona evra, a koja je po površini, znači, pazite, ona ima neki 10.000 stanovnika, 24 naselja. Ona je maltene iste veličine kao i grad Požarevac. Ne samo kao administrativni centar, nego kao teritorija lokalne samouprave. I mislim da je tu ministarstvo finansija napravilo jednu određenu jako dobru preraspodelu sredstava kada su u pitanju nenamenski transferi koje uplaćate, jer su tu tačno cenjene mogućnosti samih lokalnih samouprava u vezi toga koliko imaju škola, lokalnih puteva, i tačno su napravili jedan jako dobar model, ne znam da li je savršen, ali znam da je dosta dobar, koliko opštine koje ne mogu same da se finansiraju dobijaju iz budžeta Republike Srbije kao nenamenski transfer. I to može da vam posluži kao jedna dobra osnova za ove preraspodelu. Da bome. Ne mogu da kažem sad, bilo bi jako ružno da kažem, ja, ove koji imaju para, nemojte njima ništa da dajete. Zato što će oni uvek naći opravdanje da njima svaki od tih dinara treba, jako će milijardu ili dve milijarde dinara da vrate u budžet 31.12. Budemo jasni. Što sam jako besan na to. Na sve predsednike opštine koje imaju takve lokalne samouprave, a ovamo stisli, ne daju ništa. Zbog njih smo i menjali zakon o budžetskom sistemu 2014. ja mislim da je promenjen, ili 15. da se Republika Srbije radi preko konsolidovanog računa. To je, i da budemo jasni, svakako da u nekom narednom periodu očekujemo da određeni podsticaji po pitanju energetske efikasnosti idu ka privredi, ali moramo da budemo svesni još jedne stvari. Svakako da nama je cilj da povećamo energetsku efikasnost objekata i povećamo procenat učešća energije iz obnovljivih izvora. I mislim da je mnogo bolji put da to bude masovno na manjim tim jedinicama, nego da se opredelimo da finansiramo određene sisteme. Imaćemo možda čak u nekom trenutku i povoljni efekat, ali nećemo imati po stanovništvu. Jer ovde sad imamo i situaciju što stalno, čini mi se, kolege poslanici zaboravljaju. Imamo situaciju da građanin može da proizvodi električnu energiju. Može čak i da je šalju mrežu, ali on nije proizvođač. Nema status proizvođača, nema energetsku dozvolu i ne može to da naplaćuje. On može samo da kompenzira na svoju potrošnju.
A ako izađemo iz tog okvira, možemo da dođemo do situaciju, onda ćemo mi kao odbor morati da maltretiramo Agenciju za energetiku, tako, oni su nadležni, šta oni radi i kako će oni da kontrolišu sve to. Tako da ja mislim da je ovo jedna sasvim dobra priča i mislim da ćemo kroz ove zakone koji regulišu obnovljive izvore da polako ulazimo i ispunjamo te uslove zelene agende. Slažem se, ja sam vama u jednom delu, ambiciozno jeste da mi prestanemo da koristimo lignit, kao govorim. Do 2050. vidjet ćemo šta je. A dobro, evo sad, naš najveći energetski sistem koji sad najnoviji treba, ima rok života do 2045. Ali da mislim da je to Kostolac, je li tako? A zato što malo kasnije biće do 2050. 25 godina. Je li tako? E, ako se ne bude ulagalo dobro. Ne razumete me, kolega Kariću. Naš energetski sistem je projektovan da izdrži u ovom trenutku do 2050. godine. Znači, i ovaj koji radi na obnovljive izvore. Vek termoelektrana na fosilna goriva. Količina, toliko je životni vek i površinskog kopa drvno, 2050. godina. Znači, sad se opredeljujemo, a imamo neku zalihu od 30. godina da to zaista rešimo. Što jeste ovaj nama cilj. E sad, to je što se tiče ovog, ja mislim da je to dobra priča i da ćemo možda, ja se nadam, biti u situaciji čak i da povećamo te subvencije koje ćemo da dajemo za ugradnju stolari i tako dalje. Ja ne mogu sad, rešavam na sednici odbora, koliko je jako bitno kad smanjite potrošnju električne energije. Bilo koje energije. Bilo koje. Da li je toplotne? Svejedno. Koliko utičete na zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost čitave države. E sad, ovo kad je u pitanju Ministarstvo turizma, apsolutno se slažem, sve što ste uradili, mene samo interesuje jedna stvar. Da li ste vi u vašem budžetu za 2022. godinu odvojili sredstva za subvencije turističkim organizacijama, agencijama konkretno, ukoliko zaključuje aranžmane sa stranim operaterima i turiste dovode u Srbiju. A reću vam zašto. Zato što sam, evo, opet citio te priče koja se provlači kroz javnost, kako je njih pandemija stavila u nepovoljan položaj više nego sve drugi. Ja se slažem, pandemija jeste napravila ozbiljan problem u turističkom sektoru, pre svega među turističkim operaterima. Znači, ali, da budemo iskreni, koliko sam vidio i kod ministarstva, postoji jedna dobra volja da se njima pomogne na osnovu dokumentacije koju oni dostave, to jest da li su zaista imali nerealizovana, a uplaćena turističke putovanja, ne mogu da očekuju od nas, odmah da raščistim, ja lično neću biti za to da bez dobrovoljnosti korisnika bude produžen rok za vraćanje, odnosno zamensko putovanje. Jer da budemo jasni, nisu to državne pare. To su pare naših građana koje su oni dali turističkim agencijama. Ako građanin hoće svoj novac nazad, ima pravo na njega. Odmah da raščisti. Da li će država da pokrije to? Ili će iz obrtnog kapitala da pokrije turističke agencije? To nije naš problem. To nije problem građanina i građanin to ne treba. To građanin uopšte ne treba da interesuje. Ono je da raščistimo. I da svako ko od njih može da dokaže, treba da očekuje pomoć države. I apsolutno se slažete. Ko ne može, dovodimo jednu drugu stvar u pitanje. Da li neko ko nije poštovao zakon ove države, izvršavao svoje poreske obaveze, poslovao u skladu sa zakonom o platnom prometu i deviznom poslovanju, ima pravo da od te države koje je varao očekuje zaštitu i pomoć. Znači, da budemo jasni, bilo koje preduzeće na unutrašnjem, koje radi na unutrašnjem tržištu, neka napravi poresku utaju od preko 15.000 dinara, vlasnik preduzeća ide u zatvor.
odgovara krivično, pa nema šanse da se izvuče. A neki drugi, zahvaljujući odsustvu određene regulative, a kasnije kontrole, da varaju državu, ne uplaćaju poreze i još traže da država njim otklanja štetu koju možda nije ni bilo. Jer znate, ako neko ne može da dokaže da je uplatio novac drugom turističkom operateru van Srbije, on ili mu nije platio u skladu sa zakonom, znači izneo je na nelegalan način novac, ili je ta sredstva zadržao radi pokrivanja svoje likvidnosti. Ali to ne sme da trpi građanin koji je korisnik. Nadam se, evo, prvo samo mi odgovorite da li ovo, to mi je jako važno, i da li će biti nekih aktivnosti po ovom pitanju. Samo zatražite reč. Ja bih voleo da jeste ministarstvo predvidelo i za to sredstvo. Izvolite. Za narednu 2022. godinu u vezi pomoći turističkim agencijama nismo ostavili sredstva konkretno za pomoć zbog toga što nemaju da vrate pare putnicima, ali ostalo, da kažem, projektna aktivnost za dovođenje stranih turista, receptivni turizam, gde smo umanjili sredstvo u odnosu na 2021. godinu, gde je izdvojeno samo milion dinara u odnosu na ovu godinu, gde smo samo 5 miliona. To je uredba koja nešto ne donosi rezultate dovođenja konkretno grupe stranih turista, operatera u našu zemlju. Ostavili smo milion dinara da vidimo, ako bude potrebno, mi ćemo u toku naredne godine odvojiti još sredstva za to, ali generalno gledajući unazad, od kad postoji ta mera, izvršenje na toj programskoj aktivnosti uvek bude malo. Prosto turističke agencije ili ne sakupe sve papire koje nama dostave, nisu kako treba, ili prosto im je ta mera nije neka što podsticajna i nisu zainteresovani za nju. Tako da smo ove godine odvojili 5 miliona i evo trenutno tih 5 miliona još uvek nije izvršeno na današnji dan. Zato smo za narednu godinu ostavili samo milion dinara za tu meru. A sama pomoć turističkim agencijama zbog toga da li budu nemogućnosti da vraćaju pare putnicima za neiskorišćena putovanja nije planirana za narednu godinu. Ali nešto više može o tome možda pomoćnica ministra za sektor turizma da kaže. Ovo smo otvorili. Slažem se, upravo zato sam ja to pitanje postavio. Zato što je mnogo lako odvesti Srbina, građanina Srbije, i u Tursku, i u Egipat, i u Grčku, gde god hoćete možete god vedete. Ja se slažem da naši građani treba da putuju, treba da se kreću, treba da budu turisti, ne interesuje me. Više bih voleo da ostaju ovde. Ali najviše bih voleo kada bi naše turističke agencije radile na tome da dovedu nekog iz inostranstva. Zaista bih to rekao. Ne da to bude stihijski, da se ljudi sami organizuju da dolaze. Da to zaista, evo, postoji volja kod Turističke organizacije Srbije, postoji volja kod Ministarstva trgovine, turizma, samo još da postoji volja kod turističkih operatera. Pa već kad imate te partnere preko kojih vozite naše građane u Tursku, Egipat, Tunis i ne znam gde, pa iskoristite te iste vaše partnere da malo vrate, neka vrate 10:1. Znači na 10 naših građana neka vrate jednog, pa super. Pa super. A onda će udarna vest da mi bude na javnom servisu kako naše agencije ne mogu da rade. Pa izvinite. Zahvaljujem na odgovoru.
Poštovani predsedniče, potpuno se ja slažem sa vašom konstatacijom i zapravo za sprovođenje svih uredbi kao i aplikacije za kredite moraju sve turističke agencije, organizatori putovanja da ispune vrlo striktne uslove koji su jasno definisani svim javnim pozivima i to je naravno i kada je u pitanju uredba koja je u proceduri, a koja se odnosi na zamenska putovanja. Mi ćemo nju produžiti do 31. decembra 2022. godine. Dakle, da putnici koji se odluče za povraćaj iznose koji je uplatio za nerealizovano putovanje ili otkazao zamensko putovanje, privatno društvo, drugo pravno lice ili preduzetnik koji je organizator putovanja, kome je prodao, dakle, turističko putovanje, organizator putovanja, mogu eventualno najkasnije do 1. februara 2023. godine da traže povraćaj uplaćenih sredstava. Međutim, jeste turistička privreda i ugostiteljska bila prilično ugrožena, ali upravo podsticajne mere koje je ministarstvo i vlada preko 5 milijardi dinara koje su izdvojili budžetom u tokom 2021. godine dao zaista izvanredne rezultate, tako da mi imamo upravo kada je period od januara do septembra, dakle 9 prvih meseci, u pitanju rast i priliv od turizma, znači 52,2% u eurima u odnosu na isti period prošle godine. Tako da mislim da su ove podsticajne mere prošle godine, odnosno i ove, dali ipak rezultate, da je ovaj sektor preživeo zahvaljujući podršci države, ali situacija se menja. Upravo imamo i sporazum o priznavanju naših sertifikata za vakcinaciju s Evropskom unijom, što će u mnogo čemu olakšati odlazak naših državljana i putovanja. Tako da ste potpuno u pravu da jedan sistem kontrole mora da se uspostavi kada su turističke agencije u pitanju, ali ministarstvo zaista to i radi kontinuirano. I samo onaj koji ima dokaz da je izvršio transfer novca može da bude, da uđe u proceduru za razmatranje za dodjelu subvencija i kredita. Tako da se slažemo sa vama. Zahvaljam. Ja sam ovu temu otvorio, sad ću vam reći zašto nije bilo. Smatram, ja sad ne mogu to da dokažem, imam određene iskustva gde su ljudi nama preko na odbor pisali i dostavljali određene dokumenta. Da nisu bili u mogućnosti da realizuju svoje zamenska putovanja iz razloga zato što turistički operator nije dao odgovarajuću ponudu. Znači, ako vi uplatite 4 ili 5 dana, očekujete da po vremenu, destinaciji i ceni to bude približno isto. Pojedini turističke agencije su povećavale vreme zamenskog putovanja za 2 ili 3 dana i na taj način povećavali i cenu za 100%. Znači, em što su vrhunski bezobrazlog, godinu dana koriste sredstva tog građanina, znači koriste, novac je roba, da budemo jasni, koriste ta sredstva, em ga dovode u takvu situaciju da još više zarade na njemu. A ovaj ima dobru volju da kaže u redu, ne možemo sada da izvršimo to putovanje, razumem vašu situaciju, neću da tražim da mi vratite novac. A onda smo došli do ovakve situacije. Imali smo čak situacije, ja neću sad ime da kažem, agencije, da je građanin uplatio aranžman sebi i svoje supruge. Nažalost, supruga mu je preminula od posledica korona. Da vi verujete da on dan danas nije vratio ta sredstva? Je to sramota. To je sramota. Pa neće turistička agencija da mu propade za taj novac. Ali nije. Zato, imali smo koronu. Svi su trpeli. Država je 8 milijardi potrošila da pomogne i stanovništvu i privredi radi otklanjanja posledica korona. Svi su imali neke gubitke. Niko nije poslovao ili je vrlo malo poslovalo, to je moguće ovi koji su uglavnom trgovinski lanci i tako dalje. Mada ne verujem da su se i oni nešto proslavili jer bilo je ograničeno kretanje i svega i svačega. Mislim da vrlo malo njih je imalo uvećan promet i obim prometa i robe i usluga i novca.
I ne možemo mi sad jedan deo da predstavimo kao najveću žrtvu zato što ne, pazite, evo ja vam tvrdim, da počnemo da im radimo revizije poslovanja. Vidjet ćete, a najviše su se čuli na javnom servisu, ne mislimo u ovom slučaju na turističke agencije, nego na neke drugi, što su izgubili deo projektovane zarade. Znači, deo projektovane zarade nije zaradio tog meseca 10.000 evra, nego je zaradio 2-3 hiljade evra i priča kako država treba da mu pokrije ostalih 7-8 hiljada evra. Pa vrhunski bezobrazluk. Mi smo takve situacije imali. Zato postavljam sve ova pitanja da otvorimo i neke teme ovde i na odboru i čisto, pošto ste i u Narodnoj skupštini, poslanici nekako uvek imaju malo drugačiji pristup određenim problemima, zato što su zaista oni ti koji su i uvek i prisutni na terenu i među građanima, i građani zaista njima iznose one probleme koje imaju, a neko moje iskustvo je da što ste na poziciji vlasti više, vama građani sve više i više priča ono što vi volite da čujete, a ne ono stanje kako jeste. Tako da zbog toga. E sad, reč ima koleginica Popović Ivana, izvolite. Zahvaljujem se, predsedavajući. Ja bih se nadovezala na ovu diskusiju koju smo započeli vezano za energetsku efikasnost i za struju u okviru privrede i da podsetim da smo imali onaj poseban odbor i skup gde su i EPS-a i agencije bili prisutni iz Ministarstva privrede, gde smo razgovarali o tome da postoji mogućnost da u narednoj godini se ubace subvencije kada je u pitanju baš, na primer, solarni paneli ili drugi vidovi, da kažemo, te energije u okviru privrede, da dakle određene fabrike ili možda čak i mali privrednici budu uključeni u sve to i dobiju zapravo preko Ministarstva privrede subvencije kada je energetska efikasnost u pitanju. Mislim da je to jedan veliki projekat i ako razmišljamo do te 2050. godine da potpuno promenimo našu politiku kada je energetska efikasnost u pitanju, mislim da mnoga ministarstva moraju da se udruže i ne može samo vaše Ministarstvo za energetiku biti jedino koje će pomagati našim privrednicima i uopšte našem građanstvu. Da pohvalim takođe subvenciju koja je išla ove godine vezano za promenu i stolarije i za izolacije i da kažem da je u ovim lokalnim samoupravama manjim koje sam ja posetila bilo zaista jako velika pozitivna reakcija na sve to i nadam se da u ovoj godini, nisam sad pogledala, su povećani budžeti. Sigurna sam i da će lokalne samouprave imati negde prepoznati tu mogućnost i prepoznati tu potrebu svog građanstva kada je energetska efikasnost u pitanju. A drugo, što se tiče turizma, ako mogu, znači razvoj ruralnih sredina, rekli ste da su odvojena određena sredstva, da malo više pojasnite, jer negde nadovezujemo se i na ovu temu posete stranih turista našoj zemlji. Mislim da baš u ruralnim sredinama mi moramo još mnogo da poradimo na našem turizmu i moramo da podignemo taj standard turizma da bi ti strani gosti isto bili, jel te, zadovoljni. A mislim da naši ljudi to baš sami ne mogu. Nekada je možda i edukacija nešto što je njima potrebno, nekada je subvencija, pomoć za pokretanje nekog tog etnosela, kao što je kolega Karić govorio, koje sam ja isto mnogo obišla na teritoriji naše zemlje. Ima jako vrednih i inventivnih ljudi, ali ima nekih ljudi kojima je ipak malo još potrebno i finansijskih sredstava da bi mogli tako nešto da pokrenu. Pa ako biste mogli malo više da nam kažete vezano za taj deo razvoja ruralnih sredina kada je turizam u pitanju. Hvala. Dakle, ono što je ova pandemija koronavirusa donela kao negativne efekte, svi znamo, ali jedan od pozitivnih efekata zaista jeste jedan impuls razvoju ruralnog turizma koji je neverovatno procvetao i istočna Srbija, evo kolega je tu, to je jedan veliki broj domaćinstava koji se uključuju u gostiteljsko-hotelijersku industriju.
U tom smislu ministarstvo je ove godine i predvidelo projekte koji će se odnositi na finansiranje, odnosno sufinansiranje infrastrukturnih projekata, kao i projekata za podsticanje kvaliteta turističke ponude. Dakle, postoje jasni uslovi i kriterijumi koji definišu kako možete da se prijavite za sredstva po jednom ili drugom osnovu. Ono što je važno da se zapravo podrška u smislu infrastrukturnih projekata se realizuje putem konkursa i dodele sredstava ili preko kredita sa fondom za razvoj, kroz saradnju sa fondom za razvoj. Važno je da se naglasi da je razvoj infrastrukture nešto bez čega nema razvoja turizma, tako da u tom smislu smo i prepoznali taj segment kao predmet naših konkursa koji se sprovode u ministarstvu i koji će biti raspisani početkom ove godine. Ujedno tu su i projekti za podsticanje kvaliteta turističke ponude, da upravo dolazimo ono što je koleginica rekla, to su svi oni razvojni projekti koji uključuju inovacije, pospješivanje turističkih ponuda, turističkih proizvoda, kroz jednu i međusektorsku saradnju, kroz povezivanje generacija, na čemu insistiramo, dakle, da i mladi i stari mogu da učestvuju i pre svega negde taj spoj generacija vidimo kada je u pitanju razvoj ruralnog turizma. Tako da je putem konkursa odvojena sredstva iznose 653.500.000 dinara, a putem kredita 35 miliona dinara. Tako da će konkursi biti raspisani početkom ove godine i mi smo negde vrlo, da kažem, radosni što je iz godine u godinu uspešno podržavamo razvoj i privrednih društava, preduzetnika, koji se bave oblastima turizma i uslugama i zaista postoji niz inovativnih proizvoda koji naravno jesu čak i u skladu sa zelenom agendom. U tom smislu i strategija za razvoj turizma negde mislim da će morati da doživi neku svoju malu i reviziju, unapređenje, a čak možda možemo da razmišljamo da se radi nova, s obzirom da je jedna zelena okosnica razvoja politika toliko dominantna danas da je prosto ne možemo prenebegnuti i zato jeste negde međusektorska saradnja veoma važna jer ne možemo rešiti problem energetske efikasnosti samo kroz uzak sektor, naprotiv kroz spoj i saradnju svih naših politika. Zahvaljujem. Ovako sad ćemo, pošto vidim da ima još troje kolega tražili su reč, neka postave pitanja koje imaju, pa ćemo na ovaj, evo sad već četvoro, pa će kasnije predstavnici ministarstava da odgovaraju na pitanje. Idemo redom. Prvi za reč se javio gospodin Krstić Nenad, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče, poštovane dame i gospodo. S obzirom da je ovaj odbor ima široka nadležnost i pa su i teme, da kažem, više nego interesantne. Ja bih se prvo osvrnuo, kao što je rekao sam predsjednik maločas, na energetsku efikasnost i na te neke stvari. Dolazim iz opštine koja spada u red četvrte grupe nerazvijenih, to je Trgovište, a što se same tiče energetske efikasnosti, odnosno stepen UV zračenja je najbolji u celoj Srbiji upravo u Trgovištu, s obzirom da jug Srbije ima tu, da kažem, povoljnu klimu. Trgovište jedini ima i Egejski sliv, tako da ponavljam, činjenica da je stvarno opština koja je pogodna za stvaranje tih panela, jer nema puno poljoprivrednog zemljišta koje bi moglo, da kažem, da se koristi u druge svrhe. Opština je brdsko-planinskog karaktera, jer sva ta, da kažem, neiskorišćena površina mogla bi upravo da bude veliki energetski potencijal i treba da se razmišlja u tom pravcu, a što se tiče samih subvencija i izgradnja panela, subvencija pitanju malih privrednih društva ili samih domaćinstva u takve opštine kao što je četvrta grupa nerazvijenih, ja mislim da skoro ni jedna ili možda par opština su se javile, s obzirom da ne mogu da finansiraju tako nešto, jer mali su budžeti po 2-3 miliona evra, kao što je sam predsjednik maločas rekao, i više od 70% sredstava njihovih idu na, bio sam dugo godina predsjednik opštine, tako da znam, idu više od 70% sredstava na plate i zarade, onda kad dođe finansiranje materijalnih troškova kod obrazovanja i još nekih ustanova kao što je ustanove socijalne zaštite, i onda se svede budžet na 10 ili 20% koji može ukupno da bude razvojni, a ako gledate da je to ukupno 3 miliona evra, znači da su to veoma mala sredstva koja bi mogla
da se plasiraju i da se dođe do nekog velikog efekta. Znači, taj odnos u tome trebalo bi da bude drastično promenjen, da kao što je bio sad 50-50, ok, da bude za gradove, kao što je sam predsednik rekao, ali kod ostalih korisnika, odnosno stepen nerazvijenosti veći, onda i veće i onda smanjenje učešća lokalnih samouprava. Mislim, u procentu. To iz Ministarstva privrede znaju da za četvrtu grupu opšte i obično biva 10% učešća kod njihovih poziva kad se radi o određenim projektima koje finansira Ministarstvo privrede. I tu se jasno vidi da su kriterijumi za stepene razvijeni blaži i onda mogu da participiraju za sredstva da bi mogli da razvijaju svoje jedinice. To je što se tiče energetike, što se tiče ovog oko Ministarstva trgovine i turizma. Ja sam na prošlom odboru isto naglasio da svaki ko dovede jednog turista treba da dobija subvenciju i tu u potpunosti podržavam predsednika koji treba da se daju i veće subvencije, jer na taj način i koristimo naše resurse i upošljavamo naše stanovništvo. Budžet Republike Srbije jesu narodne pare, što znači da svaki građanin koji je dao i dinara u neku agenciju je isto kao da je platio porez. I tu bi trebalo inspekcija turistička da malo više povede računa da svi, da kaže, naši građani ne smeju da budu oštećeni. Sećamo se nekadašnje oštećivanje u pravcu deviznih štednji, pa je država morala da vraća za rad nekih privatnih banaka, tako da i sad treba inspekcija na to da seče u korenu, da ni jedan građanin ne sme da ostane oštećena, a ponajmanje neko koji je imao i nemili događaj, odnosno smrtni slučaj. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima koleginica Paunović Snežana, izvolite. Hvala predsjedniče, poštovani predstavnici ministarstva. Par dilema za mene, najpre kad je u pitanju Ministarstva trgovine i turizma, kod raspodele sredstava. Vidim da je generalno sredstva koja su prošle, odnosno aktuelne godine data za kao COVID mere u ovom trenutku su smanjene i dobro je da je tako, znači da nam je procena optimistična. No, mi ćemo o detaljima budžeta razgovarati u plenumu i to će biti široka rasprava, pa ćemo se baviti i tim detaljima na kraju, da ne opterećujem predstavnike Ministarstva financija, ali fenomenološki me zanima kod razdela 32 za Ministarstvo trgovine i turizma. Mi imamo podršku koja kaže subvencije javnim nefinansijskim preduzećima i organizacijama i tu jedan ozbiljan procenat atrakcija turističkih skijališta Srbije, Stara planina, Golubačka tvrđava, odnosno tvrđava Golubački grad, odbor je bio da poseti taj deo Srbije, jedan ozbiljan kapacitet kada je turizam u pitanju, po 10 miliona, ne znam da li je dovoljno ili je malo, verovatno uvek malo, ali bez bilo kakve definicije, po istom osnovu subvencija javnim nefinansijskim preduzećima i organizacijama, podrška radu turističke organizacije Srbije 400 miliona. Ja ću moliti da odbor dobije, pretpostavljam da će i kolege zanimati, a mene jako zanima, šta tretira 400 miliona subvencije turističkoj organizaciji Srbije, kako ćemo potrošiti ta sredstva koja nisu mala, da bismo možda imali precizniju sliku. Ovako zaista deluje kao jedna ozbiljna svota koja se daje turističkoj agenciji Srbije bez da imamo definiciju. Pretpostavljam da će 10 miliona o kojima govorimo u prethodnim slučajima biti novac koji će se ulagati. Čuli smo o svim problemima Golubačke tvrđave, Lepenskog vira, evo podsjetit ću kolege, razgovarali smo o svemu tome, probali da pomognemo, jedan deo uspeli da prevaziđemo čak i činjenicom da smo, zahvaljujući kolege Arsiću kao predsedniku odbora, svi bili tamo i to negde otprilike mogu i da shvatim, ali ovih 400 miliona mi je baš onako veliko, iako podržavam sve ove intervencije koje su se dogodile kada je u pitanju pre svega neki racionalniji pristup. Mislim, ja potpuno razumem ambiciju da ćemo mi u hodu prepoznati da će nam sredstava faliti, pa ćemo onda ići ka Ministarstvu financija ili Saši, gospodinu Saši, kog ste pohvalili, sa nekim zahtevima koji se posle pretvore u
težak rebalans. Malo smo i kao poslanici, znate, prilično izloženi svemu tome, nije ovo empatija, ovo je racionalnost u odnosu na sredstva koja su nam opredeljena. Tako da i kod ministarstva privrede čvrsto verujem da sredstva koja su opredeljena za subvencije, vidim da nisu mala, šta više, će imati pozitivan efekat i prepoznaćemo 2023. makar sve ono što je bilo pametno planiranje i pametan dogovor. Ali vas zaista molim da ukoliko u ovom trenutku ne možete možda da mi i svima nama preciznije kažete zašto su opredeljena, malo mi nisu u skladu, jer kaže podsticaj za projekte promocije, edukacije i treninga u turizmu je 105 miliona i tu je vrlo precizno objašnjeno kako se to zapravo deli. Samo mi ovde kod turističke organizacije Srbije 400 miliona ostalo, pritom da me niko ne shvati pogrešno, ovo nije sada odnos prema radu turističke organizacije Srbije, zato što niko od vas ne može niti da snosi odgovornost za to, niti da ako o tome budemo trebali da razgovaramo, svakako ćemo razgovarati sa predstavnicima i da li imam određene primedbe ili pohvale, to ćemo reći tamo, ali vrlo me zanima kao jednog prosečnog ekonomistu, ne toliko sposobno kao kolege iz Ministarstva financija, u što ćemo uložiti 400 miliona iz odnosno planiranog budžeta za 2022. Hvala vam najlepša. Hvala predsedniče. Pošto je zanimljiva tema, može samo da vidim kako ćemo ovaj... Izvolite. Ovako, što se tiče po ovih 10 miliona da krenem, skijalištima Srbije, Stara planina, Golubac, Park Palić, to su sredstva koje se, kažem, unazad par godine izdvajaju. Konkretno za skijalište Srbije, to su sredstva za tekuće poslovanje za ski centar Brezovicu, plate zaposlenih tamo. Stara planina isto za tekuće poslovanje. Prošle godine je bilo izdvojeno, tačnije ove, izvinite, 20 miliona, sad je smanjeno na 10 miliona. Što se tiče Golubca, isto za tekuće poslovanje, za plate zaposlenih i za redovne tekuće troškove. Što se tiče parka Palića, 10 miliona za rekonstrukciju parka okolo. Ono što, ja se tu ću reći pomoćnice, mislim, svi oni mogu da konkurišu ponaosob i na naše konkurse koje mi sprovodimo i na neki način da iz tih sredstava dobijaju ako konkurišu sredstva od nas. Što se tiče turističke organizacije Srbije, za narednu godinu mi smo njima umanjili sredstvo, odnosno na ovu, za 50 miliona. Prethodnih unazad par godina je bilo izdvajanje 450 miliona. Mi smo za narednu im umanjili na 400 miliona. To su sredstva koje one dobije bukvalno za svoje redovno tekuće poslovanje. Oni su, da kažem, nemaju svoje tolike prihode, prihode jedino imaju od suvenira, od prodaje te vrste. Najveći deo njihovih troškova može vam poslati njihov program poslovanja, ide na izradu propagandnog materijala, na reklamu, na kupovinu, da kažem, reklamnog materijala po inostranim zemljama gde se reklamiraju, po učešću na sajmovima po inostranstvu. Da kažem, tu ide najveći deo njihovog, normalno, i za tekuće poslovanje, za plate zaposlenih i tako dalje, ali najveći deo je taj reklamni materijal koji oni prave, onda reklamiranje po inostranim tržištima, TV-ima, na CNN-u i tako dalje, i učešće na svim mogućim sajmovima koji se organizuju za ove namene. Ali možda i Jelena može više da kaže. Izvolite, kolega, to... Zoran, tako. U stvari, bit će predstavnik ministarstva. Izvolite. Ono što takođe treba pomenuti je da je turistička organizacija Srbije osnovana zakonom o turizmu 1994. godine i da je to zapravo jedini institucionalni nosilac promocije turizma Srbije na domaćem ali inostranom tržištu. Meni je čak žao što je budžet nije i veći, zato što evo upravo sad imamo neku, da kažem, potrebu da se čak i vrši rebalans, jer 50 članova ansambla Kolo predstavlja našu državu u Dubaju na Expo. Mislim da su to veoma važni procesi koji promovišu našu državu. Mislim da države razvijenije od naših imaju mnogo, mnogo veće budžete. U tom smislu ne možemo čak ni tako porediti stavke koliko ide, što je jasno citirala po ovim stavkama budžetu, a da je ovde 400 miliona. Meni je čak žao što ova cifra nije veća.
zato što je sve ono što je inovativno i što treba da promoviše naše turističke proizvode u inostranstvu i da koordinira rad turističkih organizacija, sve jeste u nadležnosti turističke organizacije Srbije koja ne postoji od juče. Ona je tu zaista dugi niz godina, ali naravno da je sve za diskusiju, da li neko ima neke sugestije u poboljšanju rada i aktivnosti, ali mislim da je promocija naše države i sami znamo koliko je izrada, a u procesu i rebrandiranje celokupnog vizualnog identiteta turističke organizacije Srbije, tako da je to takođe jedan od veoma, da kažemo, i skupih, ali i strateški važnih procesa i ja se nadam da ćemo mi već sada na sajmu turizma u februaru imati prilike da vidimo i novi vizualni identitet pod kojim će se i naša država promovisati svuda u svetu. Tako da je to moje objašnjenje. Da ću ja koleginici Ponović reći. Samo da pitamo, po kom kriterijumu je ministarstvo ovaj turističke organizacije Srbije odredila reprezentativnost jednog ansambla? Vidite, eto jeste problem. Eto jeste problem. Da li je to možda ovaj bivši ministar? On određivao? Zaštite životne sredine. Pa on je bio promoter. Adriju, direći ti drugo, on je bio promoter. I tako dalje. Neću da ulazim u to. Znači, to jeste poenta u tome. Reprezentativnost određuje Ministarstvo kulture u ovoj oblasti. Ja se to apsolutno slažem. Druga stvar, 400 miliona. Ja se spreman da prihvatim i da bude i milijardu. Samo ima jedan uslov. Efekti. Koji su efekti? Ako sam ja bio na nekom sajmu, a nemam efekata, ništa nisam uradio, postavljam pitanje zašto sam trošio novac državu. To jeste point. Znači, zašto sam bio tamo? Ako nijednog turistu, idem godinama tamo i nijednog turistu nisam doveo u Srbiju. Vidite ovako, neko raspolaže javnim sredstvima. Javna sredstva podležu pod dve vrste kontrole. A evo sad ćemo da tražimo to i od, u kasnim nekom periodu. Podležu pod kontrolu zakonitosti trošenja sredstava i imate reviziju svrsishodnosti i opravdanosti. A to ocenjuje Državna revizorska institucija. Ja bih zaista voleo, 400 miliona je ozbiljan novac. Ozbiljan novac. Či sa 400 miliona da radim propagandni materijal, ja ću u celu Srbiju da zatrpam. Pola Evropa. Ovo je odbor nadležan za poslove turizma. Naša svaka lokalna samouprava ima svoju turističku organizaciju. Hajde vidimo kako rade te naše lokalne turističke organizacije. Ili treba ja da vam kažem kako? Skoro pa nikad. Zato što nijedna lokalna samuprava nema turistički potencijal da napravi ozbiljnu turističku ponudu. Ima, naravno, ali vrlo malo. Ali koliko imate lokalnih samuprava? Mi smo imali tu jednu sednicu odbora koja je bila u Kladovu, ne znam da ste vi bili. Obišli smo i Viminacijum, i Golubački grad, i Lepenski vir nalazište, i Đerdapsku klisuru, i na kraju sama brana je turistička, turistička atrakcija. I baš je bilo reči o tome, da li bismo pozvali direktora turističke organizacije. Znači, nama je cilj da se prave regionalne, ne lokalne, regionalne, gde bi te lokalne bile uvezane i tako dalje. Radi objedinjavanja turističke ponude. Bio je direktor turističke organizacije Beograda. Beograd je naš administrativni, ekonomski i svaki drugi centar. Da Beograd bude taj koji će da prima. Evo, mene baš interesuje od tih 400 miliona što će da bude potrošeno u 2022. godini, koliko će da bude potrošeno u vezi onoga što smo dogovarali u Kladovu. Zaista. U redu, neka ide kolo ili neko drugi da igra tamo, mislim da je to ipak u nadležnosti Ministarstva kulture. Jeste lepo to, lepo i videti i tako dalje, ali čini mi se da tu postoje onda neke druge stvari koje nisu u nadležnosti turizma. Izvolite, koleginice Ponović.
Samo da se ne rastanemo odavde bez da smo se razumeli. Hvala vama na informaciji kad je formirana Turistička agencija Srbije, imam ja taj podatak. Hvala i kolegi Arsiću koji mi je pomogao da stavim akcenat i na činjenicu da sam zamenik predsednika Odbora za kulturu i informisanje, te u tom smislu ćemo se baviti i budžetom odvojenim za ovaj resor koji takođe nije mali. Nije moja opaska išla u smeru da li smo im mnogo ili smo im dali malo kako vi mislite, što se mene lično tiče, ako se budete dogovorili i imali opravdani motiv da dobijete toliki iznos iz budžeta Republike Srbije, dobit ćete, pretpostavljam, i podršku Ministarstva financija. Moje pitanje je bilo, bez potrebe da pravim komparaciju, ali ako hoćete možemo i to, u odnosu na bilo koji od objekata koji su definisani budžetom za Ministarstvo trgovine i turizma, Turistička organizacija Srbije dobija znatno veća sredstva, a da pritom nemamo u opisu kao odbor koji se time bavi u ovom trenutku baš ni jednu stavku. Složit ćete se sa mnom da nije prirodno da očekujemo odgovor kako će biti raspodeljeno 400 miliona od ministra finansija koji će sa timom doći kada budemo u plenumu razgovarali o budžetu, pre nego od vas koji ste predstavnici Ministarstva za trgovinu, turizam i telekomunikacije, makar i na način što ćete mi reći, njima su ta sredstva čak mala za obim posla koji rade, čvrsto ja verujem da oni imaju ozbiljne troškove oko reklamnog materijala, želim da verujem da je to sve uloženo u unapređenje, pre svega turističkog kapaciteta Srbije koji nije mali, samo je pitanje koliko ćemo ga promovisati, i da ćete nam to možda preciznije definisati nekim dodatnim dopisom. Dakle, ljubazno vas molim, kada pred odbor dođete kao predstavnici ministarstva, koje naročito uvažavamo svi koliko nas je ovde, onda morate da imate svesti da ovde sede narodni poslanici koji snose odgovornost za sve ono što ćemo doneti kao akt. A budžet je ozbiljan akt zbog koga budemo po 10 ili 15 dana vrlo brutalno prozivani, vrlo brutalno definisani na ovaj ili onaj način. Sva naše potpitanja nisu lično. Nemaju nikakav odnos prema bilo kome od vas. Mi imamo poverenje u sve one koji su vas birali i imenovali. Mi smo birali Vladu Republike Srbije, dali poverenje svakom ministru, pa onda piramidalno naniže svi koji su dobili poverenje da budete na određenim mestima. Sigurno sam da ste ih zaslužili, ali kada postavimo konkretno pitanje, onda očekujemo odgovor koji sigurno nije kada je formirana Turistička organizacija Srbije. Duboki respekt tradiciji koju Turistička organizacija Srbije ima. Ja sam beskrajno tolerantna, ali nažalost i osetljiva kada dobijem na konkretno pitanje jedan odgovor koji je edukativnog tipa u smislu tradicije kulturno-umetničkog društva Kolo. Uvaženi kolega, bivši ministar je bio u Loli, pogrešili ste kolega Arsiću, nije njegova inicijativa da Kolo bude favorizovano, ali sam sigurna da ministarka Gojković tačno zna ko je koliko od kulturno-umetničkih društva zaslužio i da ne bismo otišli sa ovom raspravom u onu krajnost koju nisam želela da izazovem. Moje konkretno pitanje je samo bilo kako ćemo potrošiti 400 miliona i koliko će nam od tih 400 miliona doprineti da budžet za 2023. za Ministarstvo trgovine i turizma na ovoj poziciji bude 600 miliona jer se isplatilo kao pametan potez. Hvala. E, neka ste mi ispravili koleginice. Moram. Nema problema, hvala vam na tome. Ima narodni poslanik Dragomir Karić, izvolite. Poštovani predsedniče, drage kolege i koleginice, moja zemljakinja Snežana koja je uvek britka sablja, oštra, ali beskompromisna, tolerantna, i ja podržavam da treba se zna tačno gde, šta ide. Uvek. Zato što će to da pitaju vas i lično, u komšiliku i u bilo kojim razgovorima, kao što pitaju mene i gospodine Arsića, i ostalom sve nas koji smo tu prisutni. Tako da verujem da predstavnici svih ministarstava shvataju poziciju narodnih poslanika. Nije ovo bilo ono vreme, neko drugo. Verujte da pitaju šta vi tamo radite. Šta radite? Pogotovo kad vide polupraznu salu. Oni zaboravljaju da postoje odbori. Ja retko kada govorim na plenarnim zasedanjima, ali trudim se uvek da budem na odboru i da uvek kažem ono što mislim,
koliko god mogu, pripremam se da to bude stvarno stručno i normalno da kažem to što je rekao i predsednik, što je rekla i Snežana Paunović, ništa lično, veliko poverenje s naše strane u sve vas, mi smo vas na kraju birali, to je, birali smo vladu, ministra i tako dalje. Znači, šta bih ja hteo, kratko bih rekao ovako, naš predsednik Aleksandar Vučić je uradio ogromno sa svoje strane, kao inicijator i sve da se ogromne pare daju da se ova pandemija savlada, sad govorimo o turizmu, recimo, i u redu su vaučeri, sve je to u redu. I sve što vi radite na tome, čak evo sad sam čuo da će naši građani moći da putuju koliko hoće u inostranstvo. Odmah da vam kažem, to nije naš interes. Niti je to interes Ministarstva za turizam, niti je to interes uopšte naših građana. Daj da vidimo kako da oni drugi, da stvorimo uslove da oni dolaze kod nas sa što manje peripetija. Šta treba da uradimo za građane Egipta, Austrije, Nemačke, Holandije, Amerike, Kanade i svih drugih, Rusije, Belorusije, Irana i tako dalje, koji mogu da dolaze kod nas. Nama je u interesu da naš aerodrom bude totalno zauzet, non stop, da ima stotine letova dnevno sa turistima koji dolaze u našu Srbiju, pa bilo to dva dana, tri dana, koliko god ko može. I tebi ja, gospodine Arsiću, to je dragi prijatelj iz Ministarstva za trgovinu i turizam, ja bi te agencije stimulisao tri puta više, koji unesu jedan dolar u našu zemlju ili evro, nije bitno, nego agencije koje šalju. Pa lako vam je da pošaljete kako god hoćete napolje. Svi hoće da idu u inostranstvo u turizam. Svi. Svako bi to išao. Ajmo da vidimo koliko možemo, a Srbija je prelepa. I verujem da svaki dinar za promociju Srbije nije bačen. Čak mislim da vrlo malo i dajemo para za to. Normalno, pravo je gospođa Snežana Paunović, mora se zna tačno gde ide svaki dinar. E sad bi se vratio još jednom za energetiku i ne bi vas više davio time. Da li se uopšte razmišlja u Ministarstvu energetike da da predlog vladi da se ukine moratorijum na izgradnju atomskih centrala? Mi nemamo nikakvih realizacija, nikakvih resursa da se oslonimo na 25 sledećih godina, 30 sledećih godina na ugalj, nije bitno, na vodu, na šta god hoćete. Imam 1000 argumenta da treba da imamo atomsku centralu. Odmah imate dve na granici sa Bugarskom, dve na granici sa Rumunijom i jednu na granici sa Mađarskom, pravi se i druga. I koliko će to nas da spasi ako mi ne budemo imali, a imamo normalno, ne zaboravite, hrvatsko-slovenačku. Ne znam da li radi, možda i radi. Radi, jel? Ali ništa to nije daleko. Ako nam je stigla ona iz Ukrajine, pa smo to osetili. Ili računamo na ovo, još nešto. Pa mi smo već kontaminirano područje. Bombardovali su nas. Šta nama smeta da imamo jednu atomsku centralu? Razumete? Ja lobiram koliko god mogu da se vrlo ozbiljno i kod predsednika, i kod predsednice vlade, i kod ministarke, i kod svih, da se najozbiljnije razmisli o izgradnji atomske centrale. Ne podržavam priču, nemamo para. Para ima koliko hoćete. Ne može FAP s prikulicom da ih nosi. Koliko vam je volje, ima para za takve projekte. Odmah će nam ponuditi i Amerika, Westinghouse, ponudit će nam i Nemačka izgradnju, ponudit će nam i Rusija, ali trenutno su i Kina, najbolje su trenutno ruske te atomske centrale i najsigurnije. I njih sada Rusi grade 37 u svetu. Ako Francuska ima 60 atomskih centrala, još nijednu nije zatvorila. Eto, to je moje vama pitanje i ne morate da mi odgovorite sada ako niste u poziciji, napišite mi pismeno, sa velikim zadovoljstvom ću vas saslušati. Hvala predsedniče, hvala svima. Ajde, evo, u redu. Izvolite. Dakle, zaista, uvaženi narodni poslanici, hvala na svim pitanjima i opaskama i naproti, mislim da je jedna sprega izvršne vlasti zakonodavne nešto što je veoma važno.
Mislim da kada se bilo kakva vrsta sadržaja i rada pravca delovanja turističke organizacije Srbije dogovara, da pogotovo kada su strateški važne manifestacije kao što je Expo Dubaju, da zaista postoji intersektorski pristup, uključujući i kancelariju premijerke, ministarstvo kulture, tako da niko ne donosi neke odluke nasumično, naprotiv, mislim da se to razmatra na operativnim sastancima, to je gotovo pravilo. Ja predlažem i sekretarki ministarstva da Turistička organizacija Srbije zaista i dostavi svoj plan kako je uopšte smo došli do 400 miliona. Kada sam rekla da je osnovana 1994. nisam htjela da vas edukujem, nego da vam kažem da je prosto rad Turističke organizacije morao biti praćen budžetom, koji je prethodnih godina bio 450 miliona, a sad kažemo da je on smanjen. A kako Srbije ulazi zahvaljujući ovako zakonodavnom telu, naravno i vladi i predsedniku države, u integracione procese, sama promocija Srbije se podiže na viši nivo i u tom smislu smatram da je ovaj iznos čak i mali. Ali apsolutno imate pravo da znate gde novac ide i kako se odluke donose i u tom smislu svakako smatram da ćete dobiti i odgovarajuće materijale koji će biti vrlo precizni i jasni. I ono što je važno, koliko je turistička organizacija dovela turista. Turisti dolaze na osnovu sinergije svih onih aktivnosti. Kako može da kaže da li je jedna agencija dovela ovoliko svojom promocijom ili tu radila Turistička organizacija Srbije, to je zapravo negde rad Turističke organizacije Srbije spada i u diplomatski karakter gde se naša država predstavlja i na sajmovima i u međunarodnim odnosima kao i u domaćem lokalnom turizmu. Ono što je važno, što se smijete, predsjedniče? A ne. Oprostite, učinilo mi se da sam pre... I ono što govori poslednji podaci da je zaista turizam poslednjih godina grana koja je donela najviše prosperiteta, što se oslikava i kroz priliv u naš budžet. Postoje vrlo jasne cifre, ali konkretno samo uvećanje za poslednjih 6 meseci u odnosu na isti period prošle godine 50,2% više, tako da su sve aktivnosti zapravo dovele do pozitivnih rezultata i pozitivnih cifara. I uvek su na vaše kritike i sugestije dobrodošle i mislim da zato treba ovakvi odbori da budu sa ovakvim diskusijama i ukarakterisani. Hvala. Evo sad Atomska centrala. Reč ima koleginica Paunović, izvolite. Skoro da nisam uspela da stignem da zapamtim sve što ste mi u drugom delu odgovora rekli, sve se ja sa vama slažem. Čak i u delu u kom je to možda malo sredstava. Moje pitanje nije bilo to. Moje pitanje ste vi pretvorili u razgovor koji sada vodimo. Ja sam samo pitala možemo li da makar okvirno u ovoj fazi ili u nekoj budućoj znamo kako su ta sredstva opredeljena. Dakle, od predstavnika ministarstva, poznajući ministarku Matić, koja je jedna nažurna žena, vrlo sposobna, sam očekivala možda neki odgovor koji je sekretar ministarstva, odnosno sekretarka, da budem rodno odgovorna, dala u startu, a da eventualno, ako bi me zanimali detalji, dobijemo ih kasnije. Moja opaska u drugom delu javljanja je išla isključivo ka tome da pokušavate da nam objasnite ono što je naš deo posla, a mi smo ga uvežbali i to dobrano, 1% nas, pa sam prosto zamolila da samo prema tome imamo jedan specifičan odnos. Nemam ja nikakvu dilemu kada je u pitanju Expo 2020 koji se dogodio u Dubaju ove godine, pričali smo o tome kad je bio budžet prošle godine, usvojen budžet za 2021. Čak se vrlo precizno sećam da sam pohvalila sredstva izdvojena, ako se ne varam, bilo je u prvom cugu 600 miliona pa rebalansom plus još nešto. To je bilo jako važno i mislim da sam bila jedan od poslanika koji je možda i jedini o tome govorio. Dakle, nemojte da mislite da nemam svest o tome koliko je promocija važna, kao što molim da i ne shvatate našu inicijativu da se angažman oko dovođenja stranih turista pojača, da je ne banalizujemo na način, ne može Turistička organizacija Srbije da juri agencije. Nismo mi ovde baš toliko neobrazovani turistički. Ako ništa drugo, bar smo korisnici i to sigurno kvalitetni svi koliko nas je interno i eksterno. Kolega Arsić sigurno više voli da
boravi po Srbiji. Ja imam nekad i ambiciju da odem preko. Ja sam od onih koje kritikuje za Grčku i Tursku. Dakle, kada govorimo o budžetu Republike Srbije, odbori se održavaju isključivo zato da bismo mogli da pomognemo sebi i smanjimo raspravu u plenumu ili je konkretizujemo kada govorimo o sveukupnom budžetu. Zato svaki odbor razmatra posebno razdeo za koji je nadležan. Ovaj odbor je malo široke delatnosti, pa imamo tri ministarstva i u tom smislu, eto, to su bila podpitanja koja je trebalo da nas definišu, odnosno da nam pomognu da razumemo stvari oko kojih onda ne bismo morali da u plenumu postavljamo konkretnija pitanja za koja rizikujemo da ne bismo dobili odgovor. Dakle, nemamo mi ovde ništa osim jedne konstruktivne rasprave, niti ja imam ambiciju da budem supervizor rada Agencije turističke organizacije Srbije. Tu sam da pomognem i da prepoznam da ste u pravu i da im je 400 miliona malo i da budem prvi glasnogovornik koji će za njih tražiti, na primjer, 500 miliona nekim rebalansom ili budžetom za 2023. Ja se iskreno nadam da smo se sada razumeli svi zajedno, da ne bismo iz mog možda oštrijeg tona ili definicije koju je moj uvaženi sugrađanin pre svega dao meni izašli sa nekim stavovima koji ne stoje. Čak i kad kritikujem, ja to radim sa dobrom namerom i u interesu Srbije, a ovde razgovaramo o budžetu, pa su kritike uvek oštrije, jer to nam je kasa iz koje živi naša kuća i naša nacija. Hvala. Samo trenutak. Čekajte, polako. Uhvaćam se za poslovnik, jeste. Tako je interesantno da... Mislim da ovde imamo jednu određenu dozu nerazumevanja. Nas interesuje samo to na koji način će se potrošiti 400 miliona dinara. Ništa drugo. Ako imamo deo gde piše ministarstvo, recimo, poljoprivrede, ne ministarstvo privrede, pa imaju određene subvencije, pa tamo piše ova sredstva se opredeljuje za subvenciju privredi, a bit će raspoređena po posebnom aktu vlade. Tako piše. Ovde dajemo 400 miliona, nemamo akta. To je verovatno akt organa uprave, skupštine ili upravnog odbora ili šta već. Turističke organizacije. Opet da raščistimo. Ovaj odbor, kao odbor nadležan za poslove privrede, energetike i turizma, ne samo da razmatra izveštaje ministarstva, nego ima pravo da razmatra i svakog subjekta koji je u sastavu tog ministarstva. Pa smo mi imali da nam Elektroprivreda Srbije podnela izveštaje. Tako da nama nije problem da tražimo da nam dostave dokumentaciju i turistička organizacija Srbije, jer kad može Elektroprivreda Srbije, kako tek da ne može turistička organizacija, da vidimo o čemu se radi. A nije sporno, možda bi i bilo dobro da u svrhu promovisanja i turističke organizacije Srbije i upoznavanja rada turističke organizacije Srbije, odnosno rada odbora sa radom turističke organizacije Srbije, zakažemo je tako se. To što nije problem. Jednostavno, mi smo počeli sa nekom novom praksom i sad jednostavno, teško nam je da postignemo sve. Mi sad imamo izdvojena preduzeća iz energetskog sektora, njihove izveštaje treba da razmatramo i tu ne možemo na jednoj sednici, nego će verovatno biti na dve sednice i obe neće biti ovde. Imamo Elektromreže Srbije, njihove izveštaje još nismo raspravili. Dostavi su izveštaje distribucije, da, i oni su dostavili ove izveštaje. Nije to sporno. Znači, naš cilj je da saznamo da li se ta sredstva troše u kom obimu, u koje svrhe, koji su efekti. Nemojte samo, molim vas, da mi kažete da je povećanje ove godine 50% veće odnosno na 2020. Nemojte to. To danas ne važi. To će možda da važi 2022. za 2019. A meni 2020. i 2021. nisu nikakav reper. Zato što radimo po nekim drugačijim okolnostima nego ranije. Ali čisto to hoćemo da znamo, ništa više. Reč je, mogu da kažem, prilično ozbiljnim sredstvima i htio bi da znamo svi mi kako se ta sredstva troši, kako se raspolože s njima i koji su efekti. To potom
to je što bih ja hteo. Ovde sad se prijavili, koliko vidim, predstavnici ministarstava. Ja bih samo zamolio da zapišu svoje odgovore, da završimo sa kolegama poslanicima, pa ću njima dati reč da odgovore. Reč ima Vesna Stambolić, izvolite. Hvala predsedniče, poštovani predstavnici ministarstva, poštovane kolege i koleginice, članovi odbora. Ja bih htela da se nadovežem i da na početku kažem da apsolutno se slažem sa celokupnom diskusijom naše koleginice Paunović. Samo sam htela još jednu stvar da podsjetim, Snežo, a pominjao je i gospodin Arsić naš odbor u Kladovu i u tim. Svima ovde je jasno da je propaganda i reklama vrlo važna za razvoj turizma, koji je opet vrlo važan segment u celokupnoj privredi naše zemlje. Ali ako se sećate, jedan od glavnih problema koji su nam istakli ljudi koji su zaposleni i u Golubačkom gradu i u arheološkom nalazištu Lepenski vir je problem nedostatka i redovnog i kvalitetnog snabdevanja električnom energijom. Je li rešeno? Raduje me. Vi ste napravili pravi potez, dobit ćete i Dunavski koridor, ne sumnjam u to. Ali htela sam da kažem na temu ovog reklamnog i propagandnog materijala. To treba i dobro je, ali nije baš velike pomoći kad dođete u Golubački grad pa nema struje, pa onda ne možemo da vidimo sve one prezentacije koje su ljudi vrlo kvalitetno i dobro uradili. Druga stvar, pošto je ovo odbor sa velikim spektrom svojih delatnosti, koleginica Popović je pomenula tu priču i ja stalno imam utisak da nekako ne postoji baš najbolja komunikacija između ministarstava gde se poklapaju nadležnosti. Drago mi je što sam čula od predstavnice ministarstva da je povećana stavka za izgradnju i nastavak projekta širokopojasnog interneta u ruralnom razvoju. I ono što je važno, to jeste da turizam nisu samo naši veliki turistički centri. Mi upravo imamo veliki potencijal u tim ruralnim predelima, ali da bi mogli da se kvalitetno bavimo turizmom, moramo imati neke preduslova. Jedan od tih je pokrivenost internetom. Kako ljudi iz tih etno destinacija koje mogu da žele da se bave turizmom, da imaju kvalitetnu prezentaciju i da se vi raspitate i da prosto saznate da postoje i neka etno sela i neke manje turističke destinacije gde su vrlo zanimljive i gde može da se ode i da bude značajan efekat za celu granu. I još jednu stvar sam htela da pomenem. Čuli smo na sastanku za Agenciju za energetiku od predstavnika Ministarstva privrede da su predstavnici, ja i sama ministarka, vrlo često na terenu i da razmatraju mogućnost subvencija privrednim društvima vezano za postavljanje solarnih panela na zgrada, odnosno na krovove privrednih društava. Koleginica Ivana je to pomenula, ja sam i tada rekla i mislim, ako postoji mogućnost da se u toj dugoročnoj strategiji planiraju i sredstva za povećanje energetske efikasnosti upravo privrednih društava. Jer značajan utrošak i procenat energije koja se koristi u privrednim društvima odlazi upravo i na grejanje i proizvodnih pogona, ali i pogona gde se obavljaju administrativni poslovi. Projekat sa subvencijama za privatnike u vidu povećanje energetske efikasnosti je zaista naišao na veliku i dobru podršku kod samih građana i velika zainteresovanost. I ja se nadam da će to biti nastavljeno, jer iako ne možemo svi da proizvodimo energiju, možemo da štedimo. Tako da, moj predlog bi bio, ne pitanje, moj predlog bi bio da se napravi malo veća saradnja i da razmotrite i tu mogućnost u dugoročnoj strategiji da se uvrste i projekti koji bi se odnosili na povećanje
odnosno na smanjenje utroška energije u privrednim društvima, kako malim, ali i velikim gigantima. To su sve objekti koji imaju poprilično godina i verovatno su vrlo neefikasni energetski, pa bi to svakako značilo i njima, ali i zemlji za ukupnu količinu energije koju je potrebno obezbediti. Hvala. Zahvaljujem koleginici Vesni. Ja samo da čisto informacije, pošto su kad smo imali tu sednicu odbora, sa nama su bili i predstavnici iz drugih ministarstava, iz drugih agencija koje su takođe učestvovali na sednici ovaj našeg odbora, tako da su svi oni upoznali sa problematikom koju ima turistički subjekt Golubački grad i odmah po završenoj našoj sednici odbora Agencija za energetiku je pokrenula postupak pred nadležnim distributivnim organom da se problem snabdevanja električne energije Golubačkog grada reši i ja to očekujem da ćemo već se radi na tome i da će definitivno do kraja godine, najkasnije do februara iduće, to potpuno da bude rešeno. Reč ima koleginica Jasmina Karanc, izvolite. Hvala predsedniče. Naš odbor ovde pokriva tri ministarstva. Danas razgovaramo o budžetima predviđenim za ova tri ministarstva i nekako najviše vremena smo posvetili Ministarstvu za trgovinu, turizam i telekomunikacije i mene raduje ta činjenica budući da je to važan resor. Ministarstvo koje je samo prošle godine povećalo devizni priliv za 33% u odnosu na 2019. godinu. 2020. se ne uzima kao reper budući da je bila godina pandemije i to je ministarstvo koje je ove godine budžetom dobilo najmanje sredstava u odnosu na sva ova ministarstva i mnogo, mnogo polemike je izazvala ova stavka od 400 miliona dinara za turističku organizaciju Srbije zbog toga što nije taksativno nabrojano u dinar za šta će se sredstva potrošiti. I ja mislim da to nije jedina stavka u budžetu gde mi ne znamo sada, gde ne vidimo iz ovog ogromnog dokumenta koji smo dobili i to nije ništa niti sporno, niti loše, zato što ja ne znam koliki bi to bio dokument i ko bi to mogao da čita, ali to ne znači i ja ne želim da verujem da Turistička organizacija Srbije i ministarstvo ne zna u dinar zašto će potrošiti ova sredstva. Tu informaciju svako od nas može da dobije i od ministarstva i od Turističke organizacije Srbije i kroz institut poslaničkog pitanja ili na bilo koji drugi način, svi mi možemo tražiti tu informaciju, a ovaj odbor će tražiti izveštaj i mi ćemo analizirati taj izveštaj, ja se nadam da će ga tražiti i tek onda možemo da pozivamo nekoga na odgovornost, da vidimo na koji način je trošio ta sredstva, da li su ta sredstva namenski utrošena, a to da li će tih 400 miliona doneti 600 ili 500 ili 800, to ostaje da vidimo i zavisi od mnogo faktora. Tako da ja predlažem da se mi vidimo nekom drugom prilikom i da tražimo izveštaj ministarstva o sredstvima namenjenim Turističkoj organizaciji Srbije. Hvala. Zahvaljujem koleginici Jasmini Karanc, svakako da ćemo tražiti ovaj izveštaj i zakazati sednicu povodom razmatranja izveštaja. Reč ima narodni poslanik Tomi Zoran, izvolite. Zahvaljujem predsedniče. Poštovani predstavnici ministarstva, prvo bih krenuo sa podrškom inicijativi, to smo već i pričali na prethodnim sednicima kada je u pitanju podizanje energetske efikasnosti u sektoru privrede. Tako da se slažem sa ovime što su koleginice govorile da bi u nekom narednom periodu trebalo naći načina da se da podrška privredi, posebno kada govorimo i o ovoj energetskoj krizi koja je pred nama, značilo bi, ajde da kažemo, i velikim sistemima, ali posebno malim privrednim društvima da nađu načina kako bi mogli da, eto, proizvode električnu energiju ili toplotnu energiju, ono što njima potrebno i da na taj način kompenzuju neki način troškove, posebno zato što smo mi u zakonima koje smo usvojili uveli kategoriju proizvođač-potrošač.
tako da bi na taj način moglo da se nađe rešenje za njih, ali to je nešto što bi naravno trebalo u narednom periodu razmatrati. Ono što mene interesuje kod ovih konkursa kada su u pitanju stambene zajednice, jer znamo za domaćinstva, tu nije sporno da su ljudi koje su vlasnici svojih stambenih objekata podnose zahteve na konkurse. Mene čisto interesuje koliko je stambenih zajednica možda u Srbiji apliciralo po ovom programu koji postoji, jer nažalost imam situaciju da sam razgovarao sa građanima gde se žale na upravnike zgrada koji su iskazali ne malo nego nikakvo interesovanje po ovakvim pozivima, a ako uzmemo u obzir da stambene zajednice, odnosno već dobar deo zgrada postoji sa ravnim krovima gde postoji potencijal za postavljanje solarnih panela i da onda sama stambena zajednica ima korist od toga da bude proizvođač potrošač, koliko bi to značilo, tako da bi možda u nekom periodu trebalo razgovarati ili naći načina i preko privredne komore sa upravnicima zgrada da se prosto održi jedna edukacija koliko je ova priča značajna, jer nažalost mi imamo situaciju da se stanari žale da oni znaju mesečno da idu i da traže nadoknadu za svoj rad od stanara, da za uzvrat i ne daju neke posebne inicijative. Tu imamo naravno i one druge konkurse i priče i po pitanju fasade i po pitanju stolarije i tako dalje, ali konkretno bi bilo dobro u izveštaju kada dobijemo sprovedeno u konkursu da imamo posebno akcenat i na te stambene zajednice šta su radili. Što se tiče Ministarstva trgovine i turizma, ono što bih čisto, ne bih sad diskutovao o budžetu, već više kao neke inicijative koje bih dao, mi imamo nažalost situaciju da jeste zadatak turističke organizacije i da promovišu ponude, ali treba da im bude zadatak i da pomognu u kreiranju turističkih ponuda u svojim sredinama. Mi imamo nažalost situaciju, a pričao sam o tome u Kladovu, da jedini planetarijum koji postoji u Srbiji, koji je veliki potencijal, ne radi. Ne radi zato što se niko nije zainteresovao da pokrene inicijativu da li kod grada Beograda ili nadležnih ministarstava da se sanira zgrada u kojoj se nalazi jedini planetarijum koji je nabavljen još za vreme Josipa Broza Tita i koji ja se sećam kao školarac sam voleo da obilazim kada su bile ekskurzije u Beogradu. To je još jedan sadržaj koji bi mogao da podigne i kvalitet ponude i tvrđave, Kalemegdan koja postoji i kad govorimo o obrazovnom turizmu i tako dalje. Tako da mislim da bi tu trebalo i sa turističkim organizacijama malo popričati da se uključe u praćenje aktivnosti na nivou svojih lokalnih sredina. Znači, ne bih sada navodim Kruševac da se hvalim, ali u Kruševcu je upravo taj primer kako turistička organizacija radi na kreiranju tih sadržaja. I ono što bih predložio da se razmotri u narednom periodu, sad ne znam da li je to ingerencija vašeg ministarstva nekog drugog, potencijal parkova tamnog neba. Vi imate u Srbiji veliku zajednicu ljubitelja astronomije i ne samo u Srbiji, već i u inostranstvu i već decenijama unazad na Fruškoj gori, kampu Letenga, vi imate po nekoliko hiljada turista koji dolaze sa svojim teleskopima, upravo zato što taj deo možda nudi mogućnost da se posmatra noćno nebo i tako dalje. U svetu je to već nešto što se itekako eksploatiše, odnosno imate posebna područja gde zabranjujete javnu rasvetu ili je svodite na neki minimum i dajete mogućnost ljudima da kampuju i da se bave astronomijom i drugim sadržajima. Mi imamo u Srbiji potencijali kada je u pitanju Kamena gora, kada je u pitanju Vidojevica, gde imate i najveću observatoriju na Balkanu, gde se uskoro kreće sa izgradnjom radioteleskopa koji će biti jedinstven u Srbiji, ali nažalost nije postojala volja, možda je nekih pojedinaca iz lokalne samouprave još kada se krenulo sa tom pričom 2008. godine, da se tu odmah pored profesionalnog dela za astronome izgradi i kamp za ljubitelje astronomije i da se taj deo proglasi parkom tamnog neba. Ja znam da će uskoro Društvo astronoma Srbije pokrenuti inicijativu da se u Srbiji formiraju prvi parkovi tamnog neba zajedno sa udruženjem Carpe Noctrem iz Novog Sada, koje radi na polju širenja svesti o problemu svetlosnog zagađenja, koje je apropo energetske efikasnosti, jer se borimo da idemo na LED rasvetu, na optimizaciju javne rasvete, tako da bi možda mogli da nađemo i neko zakonsko rješenje, jer mi sigurno kroz zakon nemamo definiciju parka tamnog neba, ali da eto budemo jedinstveni i u ovom regionu, pa da sustignemo i komšije Hrvate koji su već proglasili jedan park tamnog neba i koji u ovoj oblasti i toj turističkoj ponudi itekako dosta odskaču. Eto, hvala. Zahvaljujem kolega Tomiću. Ja sad imam prijavu, neko je tražio reč od predstavnika ministarstva, sad ćemo da vidimo. Izvolite, ministarstvo rudarstva i energetike. Ne, ministarstvo privrede, je li tako? Vi ste dobili reč.
Ajde, ja malo da sad se vratim na nas ovde oko budžeta, ali evo, mi smo već se viđali ovde na odborima i ono što je bitno što smo u prethodnoj godini usvojili, to je strategija industrijskog razvoja koja ima dve bitne komponente u sebi, a to je cirkularnu ekonomiju i zelenu agendu. U skladu sa tim, Ministarstvo privrede je sve svoje programe usmerilo u tom pravcu. Znači, svi naši, ovo je bitan jedan deo zato što mi u decembru već ono što smo opredelili budžetom pod zakonskim aktima uredbama definišemo kako će naši programi ići u narednoj godini. Ovih 2,5 milijarde za podršku razvoja preduzetništvu se upravo odnose na ta dva segmenta koje ćemo mi verovatno detaljnije da obrazlažemo pred odborom već naredne godine. Mi još definitivno ne znamo za koje potrebe će tačno koliko ići. Prošle godine, odnosno za ovu godinu, smo imali 1,5 milijardu za nabavku nove opreme i koje je išlo preko Ministarstva privrede i Razvojne agencije Srbije, a ostatak smo finansirali preko naših agencija, preko Fonda za razvoj i RAS. Šta je bitno? Bitno je da, evo, mi u privredi juče smo baš, predsedniku sam malo pre rekao, bili u Prijepolju, imamo običaj da ovde pred kraj godine dosta razgovaramo sa privrednicima, dosta stvari koje čujemo sa terena, gledamo da implementiramo kroz naše uredbe koje usvajamo sada do kraja godine i energija je veliki problem, prvenstveno sada ste i sami videli, Elektroprivreda je podigla cene za privredu, nije sad samo problem više ni cene, u pravu ste, ima region, recimo u Prijepolju imaju problem sa trafostanicom, to će biti negde do, ja koliko smo juče saznali, neko prvi, drugi kvartal naredne godine rešeno, dobit će dovoljan napon, jer prosto proizvođači, pogotovo tekstilci imaju veliki problem sa, kad imaju problem sa naponom električne energije, oni imaju velike probleme u izvodnje, jer vi krenete sa nekom broju, kad stane struja, onda tu prosto morate sve ono što ste u tom trenutku zaustavili, malo te ne da bacite. Dobra stvar je da mi smo i ove godine počeli da finansiramo panele na privrednim postrojenjima, naši privrednici to već uveliko koriste. Dobar primjer je, recimo, imamo u Kragujevcu, sad ja ne bi baš navodio tačno o kojim privrednicima se radi, ali recimo uzeli su, pokrili su 15% svoje potrošnje električne energije, planiraju sredstvima u narednoj godini još 10%, dođu na nekih 25% kako bih mogli svoje inpute iz električne energije da ajde kažemo, svedu na neki nivo cene koji će njima da bude isplativiji s obzirom da je cena električne energije u privredi porasla. Ono što mi radimo, to je, to u svakom slučaju ide u tom pravcu, i što se tiče regionalnog razvoja, i što se tiče turizma u ruralnim delovima. Mi nemamo u tom smislu direktnu, mada Ministarstvo trgovine, odnosno turizma, sarađuje sa Fondom za razvoj već dugi niz godina oko plasiranja kredita za turističku privredu. Mi kroz naše programe kreditiramo već duži niz godina ugostiteljstvo i započinjanje biznisa u manjim sredinama, etno sela i tako dalje. Znači, to su već neke stvari gde mi jedni drugima, ajde da kažemo, na neki način ispomažemo, ali prosto kad pogledate sve to privreda, mi smo njima kuća i onda u skladu sa tim se i ponašamo. Tako da, što se tiče panela, odnosno obnovljive energije, mi vodimo računa o tome, već 2-3 godine postoji potreba za tim, traže od nas to i mi smo to uveli u naše programe i sigurno će biti kroz ove uredbe koje budu do kraja godine usvojene na vladi, definisane i nabavka panela. Mi u svakom slučaju ne možemo da opredelimo samo sredstva za nabavku panela, prosto to, ajde da kažemo, nije ni svrha Ministarstva privrede, ali da mogu i to da koriste svakako.
I to i što se tiče regionalnog razvoja, da ćemo uvoditi posebne pogodnosti za opštine koje pripadaju četvrtoj grupi razvijenosti, kao što su i do sada imali povoljniji status, ali gledat ćemo da u narednoj godini privrednici iz tih regiona imaju još povoljniji status prilikom povlačenja bespovratnih sredstava. Ovde sam naveo da u našem budžetu 85% sredstava će biti upravo za to potrošeno. Da, hvala vam. Zahvaljam. Sad mislim da je u pitanju Ministarstva rudarstva i energetike. Izvolite. Hvala vam. Pa ja sam htela da sačekam da će svi poslanici da iznesu svoje pitanja, pa ću krenuti od kolege Nenada Krstića za Trgovište. Ne znam da li ste bili na početku kada smo govorili da ćemo prilikom mera za sledeću godinu, ali prvi put ove godine sprovodimo mere vezano za energetsku efikasnost, proceniti gde, u kojim opštinama, pa i u najnerazvijenijim opštinama, da taj odnos učešća države i opštine bude drugačiji u zavisnosti od mogućnosti. I to je negde odgovor na vaše pitanje. Narodni poslanik Dragomir Karić postavio jedno vrlo suštinsko pitanje, to je da li će se u energetskom miksu u budućnosti pronaći i nuklearne elektrane. Iskreno da vam kažem, kako radimo ova strateška dokumenta, integrisani plan za klimu i energetiku i strategiju razvoja energetike, to ova dva dokumenta stvarno ne mogu da poseduju dok god postoji moratorijum. Prosto to su akti vlade i Narodne skupštine i moraju biti usaglašeni sa zakonom. Ali u određenim scenarijima, pošto je takva metodologija izrade ovih strateških dokumenata, mi ćemo ubaciti mogućnost izgradnje nuklearke tamo posle 2040. godine. Zašto tako? Zato što je postupak izgradnje nuklearnih elektrana jako, jako dug, dosta košta i da ne zaboravimo da mi nemamo sada stručan kadar zbog moratorijuma, malo se zapostavilo obrazovanje u oblasti nuklearne energije. Tako da, eventualno 1,2 giga bi možda moglo posle 2040. godine da prođe kroz scenarij, mi to ranujemo, čisto da vidimo koliko bi to značilo energetskom miksu. Jer vi dobro znate da 70% proizvodnje električne energije iz uglja, odnosno iz lignita, 30% iz obnovljivih iz hidropotencijala, nešto je malo tu iz drugih solara i vetro. I kada isključujete lignit, ako želite da pravite plan u narednih 30 godina, vi morate da odredite određene zamjenske kapacitete i da vidite šta vam je bolje. Pošto smo mi nezavisni u pogledu električne energije i mi električnu energiju u principu ne uvozimo, mi smo zavisni od nafte i od gasa, to svi dobro znate. U nekim scenarijima vidjet ćemo koji će biti rezultati, vi ćete svi biti na vreme obavešteni. Razmotrit će se možda čisto da bi dobili nekakve rezultate. Šta smo mi dobili sa nuklearkom kao zamjenskim kapacitetom za ugalj i lignit? Do 2050. godine mi moramo da budemo klimatski neutralna zemlja. Tako je ono što mi sigurno želimo zbog zdravlja životne sredine, zbog zdravlja jako mnogo košta lečenje plućnih bolesti i sve ono što proizilazi iz lošeg vazduha, iz lošeg kvaliteta života. Malo smo sigurno i pritisnuti. Pritisnuti smo zato što Evropska unija je imala politiku zelena energija za sve Evropljane, to dobro znate, do 40% smanjenja emisije GHG gasova sa efektom staklene bašte, a sada pod pre mesec dana imamo nove politike Evropske unije, a to je Ready for 55, znači mi, od nas se sad očekuje 55% smanjenja emisija gasova sa efektom staklene bašte, pri čemu emisije najviše proizvodi, 80% proizvodi elektroenergetik, 20% idu iz drugih izvora. Kada vi pogledate tu sliku, a želite da imate i prioritet nam i najvažnije nam je energetska bezbednost i energetska sigurnost, oslanjanje na sopstvene kapacitete, pri nas su teški koraci, teške politike, teške odluke i jako puno investicija da bi se to sve ostvarilo. Zbog toga pitanje nuklearne energije treba razmotriti sigurno
u nekakvim scenarijima ne možemo izaći bez širokog konsenzusa, javnih rasprava, imamo jako puno učesnika nevladinih organizacija koji će se sigurno tome protiviti. Treba objasniti ljudima šta je to ako bude se odlučilo kroz politike vlade da se ide u tom pravcu. I to bi bio moj ograničavajući odgovor, jer ja prosto ne mogu vam kažem da ići ćemo ili ne, razmotrit ćemo da. Predsednik je pomenuo mogućnost i 15% da se gradi, da imamo 15% učešća u investiciji u Mađarskoj nuklearnoj elektrani, to je vama svima poznato. I to je u stvari otvorilo pitanje da li mi možemo baš sve iz obnovljivih izvora koji su nestabilni, vetar, sunce, voda, ili će se javiti neke nove tehnologije kao što je zeleni vodonik, plavi vodonik. Vidjet ćemo šta će budućnost doneti, ali mi moramo da budemo oprezni, nama energetska sigurnost i energetska nezavisnost ipak najbitnija, pa ćemo pokušati da nađemo neki taj srednji put, da napravimo nekakve politike i da ih podržimo kroz investicije. Što se tiče koleginica Vesna Sambolić ona je pomenula subvencije za solare, za privredne društve, ja to isto podržavam, ja sam sad čula da to privreda podržava, to je možda moja greška, jer ja nisam stručna, imam mnogo bolje i stručne kolege u mom ministarstvu, prosto smo svi obavešteni i zato mogu da s vama podelim neke informacije. Jasmina Karanac nije ništa pitala za MRE. Tomi Zoran, podrška inicijativa za solarne panele za privredu. Stambene zajednice, koliko su aplicirali, ja taj podatak sad naravno nemam. Mi smo vam slali već tromesečna izveštaja. Verovatno ćemo krajem godine imati jasan presek i vi ćete u suštini u januaru zajedno sa poslednjim kvartalom imati u našem izveštaju sve te podatke. Ako vam to ne bude dovoljno, mi ćemo dopuniti naravno i toliko od ovog ministarstva. Hvala vam. Samo ako može. Samo osvrt na opet turističku organizaciju Srbije, ja moram, pošto je gospodin Arsić rekao da ne postoji da li se po nekom programu vlade dodeljuje ova sredstva. Svaka subvencija, svaka dotacija, ako ovde ne stoji i za skijalište, i za Staru planinu, i za Golupac, i za Palić, i za to se radi po posebnom aktu koji se usvaja na vladi. Konkretno za to stoje program rada sa finansijskim planom za svaku godinu. Ja sam sada proverila čisto kod nekog zanima na sajtu TOS-a. Stoji za svaku godinu donet program rada sa finansijskim planom gde se mogu vidjeti sve njihove aktivnosti, prihodi, rashodi, ono poslu, čega, na primjer, mi sad za ovu godinu njima dajemo sredstva, tako će biti i za narednu. Što se tiče ovih izdvojenih 400 miliona, ministarka konkretno je tu se isto, da kažem, razmišljala, imajući vidu da je pandemija korone, manje međunarodnih sajmova, manje organizacije i bila je cifra i početna na početku manja, pa smo posle, imajući u vidu da samo sekund reklamiranja negde u inostranstvu košta mnogo, mnogo, išli smo sad da se smanji, to su 50 miliona, odnosno budžet za ovu godinu, a onda ćemo vidjeti za narednu godinu, imajući u vidu i pandemiju i sve, da li će se za 23. njima budžet opet ići na smanjenje. Moramo imati u vidu, ima i preuzete obaveze neke i tako dalje, tako ne možemo drastično da smanjimo budžet. Da. Ali svakako ministarka, kažem, imali u planu i više, ali nakon konsultacije je odlučeno da se umanje na 50. A kažem, program rada postoji na sajtu za svaku godinu. Zahvaljujem i predstavnicima Ministarstva rudarstva i energetike i Ministarstva turizma. Evo, tu je predstavnici privrede su nekako bili na ovoj sednici odbora zapostavljeni. Privreda radi, nema problema. Jel' tako? Dobro, što se tiče turističke organizacije, svakako da ćemo nešto i tu da razmatramo u nekom narednom periodu. Vidjet ćemo da li postoje, ne samo da li postoje, vidjet ćemo i efekte. I mislim da je tu
sad ja vidjet ćemo kad bude podnosilo izveštaj ministarstvo, ovaj turistička organizacija Srbije u ovom odboru. Jer ja se slažem da je država ta koja treba da bude nosilac na promociji zemlje, ali da to, ako bude samo država, neće dati efekte koje mi očekujemo, nego da vidimo nešto i s ovima koje od toga treba da, ne mora oni ništa da ulažu, samo neka malo pomognu, koje od toga imaju najveće ekonomsko korist. Pritom mislim na ozbiljne turističke potencijale u Srbiji. Ali dobro, o tom potom. Jer će oni brutalno na najlakši način dolaze do konzumenata. Imaju cilj da ostvare prihod, profit. Zahvaljujem svima na raspravama. Zaključujem pretres i stavljam predlog zakona u načelu na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 od 11 članova odbora, te konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2022. godinu, razdeo 21 ministarstvo privrede, razdeo 28 ministarstvo rudarstva i energetike, razdeo 32 ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije u celu. Izvestilac odbora na sednici odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava je predsednik odbora. Pošto smo obavili razmatranje tačaka utvrđenog dnevnog reda, zaključujem 29. sednicu odbora i zahvaljujem svima.